Adesso ja namestim nekako. Vada je dobro. Dobro. Pazite na koju sam knjigu naišao. Juče, nešto sam pričao sa Ćalom i nemam pojma, sa ne još nekim, nekim dečkom na Facebooku i podsjetili su me na ovu knjigu. Ne znam, vidite, hiljada zašto, hiljada zato. Pazite prvu stranu, to su dobro. Kako izgleda? Ništa, to sam samo htio da pokažem. Onako random stvar. Okej. Okay. Dajmo samo... Aha, ima već ljudi, dobro. Ne moramo da čekamo dugo. Sad ću ja nađi moj post, pa ćemo mi polako krenem. Muziku ću da isključim za sekundu. Pa moment. E, dobro. Malo sam možda kasnio sa početkom live-a, zato što sam išao po sandvič. To ću poslije da pojedem. A dobro, sve je dobro. E, okej. Okay. Aha, da se ispozdravljamo prvo. Dobro. Dejan Radnić kaže pozdrav Monče, pozdrav Monče. Srđan kaže pozdrav Astralci. Gina kaže pozdrav svima, Željko kaže pozdrav večer momče i ostali pozdrav večer momče. Što sam rekao, pozdrav večer momče. Okej. Okay. Arijana kaže pozdrav, pozdrav Arijana. Irma, zdravo Irma, pozdrav kaže Irma. Dženana kaže dobro večer. Anđela kaže pozdrav iz okolice Splita. Pozdrav iz Božidara. Jadranka pozdravlja, dobro večer, dobro. Goran kaže, imam i ja negdje knjigu. A, to ono hiljad zašto, hiljad za... Najjače knjiga. Kao klinac sam mislio, to je rekao i ja moj drug sinac, kad smo razgovarali. Bukvalno sam mislio isto i ja, da u toj knjizi apsolutno sve postoji i da samo treba da pronađeš u toj knjizi bilo koji... ako imaš neko pitanje, bilo koji odgovor. Dobro, Nena kaže, halo, dobro večer. Dobro, Anja kaže, dobro večer. Brak se kaže, imam ja, imam oči. Dobro, Snežana pozdravlja, dobro. Biljana, zdravo, Biljana. Kaže, dobro večer, Astralci. Ok, Drakće, pozdravljam, dobro večer, momče. Evo ga, Radoslava. Zdravo, Radoslava. Ovog puta, ne znam da li je to pivica, nije kafa. Ok. Sad ćemo odmah, kako se zove, da krenemo da čitamo... Znači, tamo iz ovog posta šta su ljudi predložili. Pa možemo da krenemo. Samo da vidim, ima dosta predloga, bogo moj. Ima dosta. Što ima zanimljivih predloga ovdje. Boga mi. Interesantno. Okej. Okay. Branislav kaže, pozdrav momče, pozdrav Branislav. Radoslav kaže, prerano za kavicu. Hasi pozdravlja iz Bihaća. Pozdrav Hasbe. Okej. Okay. Znači, prvi predlog je od... nije najviše izglasan, ali čitam kako se zove, koji je prvi, pa idemo redom. A oni koji su najviše izglasani, o njima ćemo ako bude bilo potrebno pričati po najviše. Eto, čisto da vidim da ljude to interesuje. Znači, Sunčana Sunny Blue kaže, kako biti u ljubavnoj vezi bez vezanosti?
Kako biti u ljubavnoj vezi bez vezanosti? Viš kako se kontradiktuje to tvoje pitanje. U ljubavnoj vezi, znači ti imaš ljubavnu vezu, ali ne želiš vezanost. A ja ti predlažem da uopšte ne ulažiš u ljubavnu vezu ako ne želiš vezanost. Jer u ljubavnoj vezi, u tom, da kažem, imenu od dve reči, postoji veza. Tako da budi samo u ljubavi, onda ćeš biti, nećeš imati vezanost ni sa kim. Ali dobro, da ti odgovorim, znam na šta misliš. Ako si recimo sad sa... Ovo nije baš neka tematika grupe, ali zato što je ljubav onako duhovni aspekt čovjeka, tako da možemo da pričamo o tome. Ja mogu da ti kažem kako je recimo meni trenutno sad. Ja, na primjer, sam u jednoj takoj, da kažem, ljubavnoj avanturi, tako bih rekao. Imam ljubavnu povezanost, neka bude, sa jednom osobom. A sa jednom devojkom divnom, ali jednostavno nije da ne osjećam vezanost, nego ti, ja znam šta ti misliš kad ti kažeš vezanost, ti misliš na to da u slučaju šta god oni urade ili da odu od tebe ili da pokušaju nekako da ti kažu nešto što te povredi, da ti ne osjećaš ono da kaže dobro, nema veze. Ja mislim da je u pitanju emotivna zrelost, da je potrebno čovjek malo da emotivno sazri, da ne bi da nauči kako je to voleti bez uslovljavanja, bez te vezanosti. Jer pazi, ljubav sama po sebi, ona nije veza. Ljubav je osjećaj koji ti ne osjećaš ljubav od nekog drugog, ti ljubav osjećaš u sebi sa nekim drugim. Znači, vi kao da delite tu neku ljubav. Niste vi povezani sa tim. Vi ste te veze povezane između ljudi. To su duhovne sve veze. To nema veze sa nekim osjećajem koji ti uzimaš od nekog ili on od tebe pa vas to deli. To je sve duhovno. Znači, vi ste se na neki način povezali, odnosno spojili kroz tu duhovnost neku. A što se tiče ljubavne veze bez vezanosti, to je ono što ljudi zovu prava ljubav. Znači da ti, bez obzira gdje god da je ta osoba, ili da li je ta osoba recimo živa ili mrtva, mislim u fizičkom smislu. Recimo voljeli ste nekog, voljeli ste zajedno i ta osoba više nije u ovom fizičkom svetu, otišla je, napustila je telo i sad ti patiš zato što ona nije tu. To je upravo zbog te emotivne malo nezrelosti, zato što čovjek kad emotivno sazri, makar ja znam po sebi, mislim ja znam po sebi, iz svog primjera priča, možda nije tako za sve. Meni je ranije bilo jako teško, zato što sam se jako vezivao za ljude, bez obzira da li su mi prijatelji ili prijateljice ili ljubavnice ili tako nešto. Zato što sam... Provalio sam da mi je to bilo isključivo zbog te malo nezrelosti, zato što sam ja konstantno očekivao nešto od njih. Ja sam mislio da oni meni pružaju tu ljubav, da to od njih dolazi. Međutim, kad sam ja skontao da oni to u meni samo izazivaju i da ja samo kad pomislim na njih, ja mogu da osjetim to. A da počinjem da patim kad ja projektujem, kad ja kažem jao što bi volio sada se vrati to neko vrijeme ili jao kako li će nam biti u budućnosti ili moglo nam je biti ovako i onako. Znači ti kad kreneš da uplićeš budućnost i prošlost, kad kreneš da projektuješ sebe mislima napred ili nazad, znači kad nisi sad, ti krećeš da patiš i tad ljudi kažu jao ja sam emotivno vezan za nekog zato što tu vezanost osjećaju kroz patnju. Međutim, ta vezanost, to ne mora da bude da ste vi vezani nekim lancima i katancima i ne znam nija šta, tim nekim emotivnim. To može da bude sloboda velika. Velika sloboda. Jednostavno da ne patite jedno za drugim, nego da volite jedno drugo. Znači, kad god imate priliku za tim, da to iskoristite. Kad nema prilike za tim, jednostavno da imaš taj osjećaj u sebi, taj ljubavi koji ti je dovoljan. Međutim, ljudi pate zato što im nije dovoljno to. Oni bi sad još nešto više, što je naravno, ja ne kažem da je to loše, to je logično, ali to se prerasta. To je kao detetu kad bi vi sad pokušali da objasnite nešto što ono još ono ne može da razume. I ono će da razume samo kad ono to preraste, kad prođe određeno vrijeme ili iskustvo i kad ono preraste to. Tako da eto, ja ti ne kažem da si ti emotivno nezrela Sunny Blue, nego ja ti, mi pričamo o tom pitanju koje ne mora uopšte da bude vezano za tvoju situaciju. Ja to tako vidim. Tako da je malo ta emotivna zrelost u pitanju. Kad si ti sama sebi dovoljna, ne u smislu da ti ne treba neko, nego to što si ti iskusila sa nekim da je to ostalo u tebi, i da ti to ne tražiš da se konstantno ponavlja to i ako toga nema ti patiš, znaš, to je ta nezrelost malo, eto.
Pročitamo još jedno pitanje, pa ćemo da vidimo komentare. Biljana Rakić kaže, zdravo bio, kaže, Bože, osjetila sam ponovo, baš se radujem druženju, a, osjetila se za live. Biljo, ja više ne sumnjam u tvoje skenerske mogućnosti duhovne. Kaže, interesuje me Indigo i kristalna deca. Aha, šta znaš o tome i koja im je svrha? Ja mislim da... to bi malo, ja odmah mogu da precrtam to svrha što si rekla o tvom pitanju iz moje perspektive, zato što ja smatram da ni jedno dete, ni jedan čovek, bez obzira da li je nadaren u nekom smislu ili nije nadaren, ili je nadaren u nekom drugom smislu, ili jednostavno normalan ili nenormalan ili ludi, kakav god, ja smatram da oni, da njima nije data neka svrha. Tako da, zato što to znači da ih je neko stavio tu, e sad ti ćeš, ti ispunjavaš tu svrhu, ti si robot, ti sad radiš to. Znači, gde tu nema nikakve slobodne volje, ako je to tačno, a ja znam po sebi da nije, iz mog iskustva. Možda za nekog drugog jeste, ali ja znam za sebe, recimo, za mene su govorili kristalno dete, indigo dete, rainbow dete, duga i tako dalje. I onda, kad recimo ja sad kažem kristalna deca ili indigo deca, to bi trebalo da znači isključivo samo jednu stvar, da taj opis, da ne opisuje sve ono što je to dete, nego samo jedan njegov aspekt, neki potencijal koji ono ima, a ovo ostalo je, to je njegova slobodna volja. I ovo mi što opisujemo, to ne mora da znači da ima neku svrhu, nego jednostavno to je kao kad bi sad imali, evo prost primjer, jednostavno vrlo. Na primjer, imate neko dete što pokazuje tendencije od malena ka trčanju. Znači, voli da trči, voli da se izražava i brzo je, jako izuzetno je brzo dete. Znači, fenomenalno vlada svojim telom, možda jednostavno prirodno mu je tako dato ili je to razvilo na neki način, da jednostavno mnogo brzo može da trči, fizički da trči, da jednostavno ne pada dok trči, da trči jednostavno da vi vidite da on ne zahteva mu puno energije, to efikasno to radi. I kad se maksimalno potrudi, ono je najbrže od svih, ono da kažeš. I onda takvu decu poneki put se desi da ih treniraju pa ih vode na... Nebitno, na takmiče, olimpijade i tako dalje, ali dobro, ne ulazimo u to. E sad, pazite, to je sposobnost tog deteta, fizička sposobnost. Ovo ti što si rekla za indigo i kristalno decu, to su neke sposobnosti koje su suptilnije, ali kad mi pričamo od nule pa ka tome duhovnosti, znači nula je nemaš ništa, jedan onda kreće fizičko. Znači, pa idemo dalje. Znači, to bi sad bilo kao kad bi sad neko rekao da, ovo mi je svrha u životu da on trči. I ceo njegov život je samo definicija trčanja. To uopšte nije tačno, to ne može da bude tačno. To je samo jedan aspekt tog čoveka, tog muškarca, tog devojke u kome su oni mnogo dobri i uživaju u tome dok rade. I mogu recimo da izraze sebe najviše u tom smislu, ali oni imaju, mogu da imaju na stotine drugih stvari i aspekata u životu i kvaliteta koje izražavaju, koje shvatate, ne možemo mi da definišemo, kažemo onda on je indigo dete. I sad to znači on je samo to i ništa više. Mi bi trebali da pričamo ne da su oni indigo deca, nego da oni postoje taj neki indigo kvalitet kod njih. Razumete, da ih ne stavljamo poklopac preko te dece i preko tih ljudi. Nego da kažemo, oni imaju taj kvalitet indigo dece, ili imaju taj kvalitet, taj indigo kvalitet ili kristalni kvalitet. Mislim, to je, malo je ime samo po sebi meni luckasto, zato što ja znam šta znači kristal i znam šta znači indigo. I sad mi sad moramo da to mistifikujemo mnogo i da je to bacamo na tu decu. To su u suštini, ja znam šta znači indigo i kristalna deca, to su deca, odnosno ne samo deca, to su ljudska bića. To može čovek da se ne rodi sa tim, nego da jednostavno, da kad se rodi, da to ne pokazuje. I onda u jednom trenutku može recimo u punoletstvu nekom ili u kasnom, u nekom dobu kasnije, da se to izrazi. Znači, to ne mora da budu deca samo. To znači da su nadareni u nekom smislu, u nekom suptilnom smislu. Drugim rečima, da mogu svoje misli ili svoja osjećanja da na neki način mnogo drugačiji koriste nego obični ljudi. Pazi, ja ti ovo opširno pričam, neću da specijalizujem, imaju raznorazne stvari gde ti možeš da bockaš šta to tačno znači. Takođe, može da znači da ta deca, da oni ova čula što mi imamo, sluh, vid, dodir, ukus i tako dalje, da oni to imaju na mnogo hipersenzitivnom nivou. Tako da ta njihova čula se totalno mogu da se preobraze i da postanu nešto totalno drugačije nego što vode. Ne, to ne znači, recimo, na primer, navešću sad primer za koji ja znam lično.
za osobu koja ne samo da može da čuje recimo šta neko misli ili šta neko priča, nego može da čuje šta je neko nekad rekao. Razumeš? Znači, to samo da čuje to. Ne da on se ona vraća u budućnost, da se vraća u prošlost, da izlazi van tela, nego to čulo je toliko razvijeno da mislima ona možda kaže sad interesuje me to i to i ona to kreće da čuje. Razumeš? To je samo jedan od milijardu primjera što može da radi indigo dete ili pogotovo kristalno dete. Znači to su deca koje otprilike, oni ne razvijaju svoje sposobnosti, oni po meni iz moje perspektive kako ja to vidim, oni imaju već to u potpunosti razvijeno, oni to samo otkrivaju sve više i više, ne mogu da razvijaju to, to je već savršena sposobnost. Tako da, to je što se tiče indigo i kristalne dece, mnogo možda se priča o tome, ja neću da ulazim u to zato što je kristalnim, indigo i kristalnim ljudima, ajde tako da kažem. Malo je luckast opet neko poređenje, ali nema veze kad si pitala. Tako da, to ono što ja znam o njima, znam mnogo nešto još, zato što sam i ja sam bio takav, pa sam prerastao to. Kaže, šta znaš o tome? Dobro. Koja im je svrha? Ja smatram da apsolutno nemaju nikakvu svrhu, da su ta deca, da su ti ljudi apsolutno samodovoljni sa tim i da oni imaju jednostavno te nadarenosti koje im nije data zbog specifične neke svrhe, nego zato što su oni takvi kakvi jesu. Nije to neki, da su oni to zaslužili pa im je dato. To njihovo biće, u njihova prirodno sama posjeduje to. Oni to kad posjeduju ovdje, oni to su posjedovali i pre ovog ovdje života i posjedovat će u bilo kom drugom životu. Eto, to je ono što ja mislim o tome. Sad ćemo da vidimo komentare, onda nastavljamo dalje. Dobro. Aha, dobro. Braco. Braco kaže, pozdrav svima, Božo, ako nekog blokira na fejsu i kasnije ga sretnem u astralu, jel on može... Kako pitanje? Ako ga blokiraš na fejsu i kasnije ga sretnem u astralu, jel može mene onda da vidi? Ne može moći, ako ga blokiraš na face, blokiran je na svim nivoima, face je previše moćan za to, kakav crni astral. Na face, ako neko blokira ti, to je kraj. Kako dobro pitanje. Jasminka kaže, Jasminka Crlje kaže zdravo svima, zdravo Jasminče. Branislava Sušić kaže, zanima me da li ako se koncentrišem 3-4 sata na disanje, mogu da se projektujem. 3-4 sata, ja smatram da si ti, ako se fokusiraš samo pola sata na disanje, da ćeš ti da uđeš u duboku meditaciju. Znači za pola sata, za 3-4 sata ja mislim da ti ne možeš da se fokusiraš 3-4 sata na disanje. Zato što posle određene tačke fokusiranja ti disanje više ne možeš da opaziš. Zato što ono te dovodi do te određene, da kažem, može da dovede do tog nekog meditativnog stanja. Ti posle više ne čuješ svoje disanje. Tako da 3-4 sata je mnogo. To bi značilo, to može da se desi, ali to bi značilo da si konstantno, recimo, dođeš do 25 minuta disanje, onda omete te nešto, povuče te neka misao, pa se ti vratiš, pa započneš taj proces se započne iz početka, ponovo, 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 i onda je to mučenje 3-4 sata. To je mnogo. Kaže, da li mogu da se projektuje? Možeš ako uđeš u ovo meditativno stanje, drugim rečima stanje bez misli. Znači u tom momentu može da se desi da opaziš neke senzacije, po znacima navoda telesne, ali to neće biti fizička telesna, to će biti nešto drugo. Tako da je moguće, nije isključeno. Anja kaže, braco, ja mislim da on vas ne može da vidi na astralu zbog te blokade. Dobro, Danijela kaže, dobro večer, Bože i ostali, dobro večer, Danijela. Ratko kaže, pozdrav, brate moj, bravo za temu. Aha, to su oni uopće postavili teme. Kaže, uvezano zajedničkih sfera, bez uslovljavanja je najbolja. Jeste, ali to ne može, to vrlo redko pomaže. Zato što je redko ko emotivno zreo. Pa ja nisam još uvijek emotivno zreo, ja sam dobro tu sazreo, ali ima tu još stvari. Tako da, eto. Bracu kaže, ja sam skoro siguran da je dobro. Okej. Okay. Barbara pozdravlja, pozdrav Barbara. Dobro. Adisa kaže, da, to je to, ljubav, nosiš gdje god da si. Dobro. Biljana kaže, nisam znala kako da formulišem pitanje. Nema frke, formulisali smo zajedno, Biljo. Tomka kaže, dobro večer, dobro večer. Srđan Tosović, pozdrav Božo, pozdrav Monče. Pozdrav, pozdrav ljudi. Okej. Okay. Dragan kaže, poz za Ninu. Drag. Duca kaže, pozdrav svima. Iva kaže, priča je tome.
Ne znam na šta misliš, možda o Indigo i kristalnoj deci. Pričat ćemo jednom o tome. Malo opširna tema, zato što mogu da pričam iz toga malo iz svog sobstvenog iskustva. Tako što to se malo prerasta. Razlog što može da se preraste po znacima navoda da si Indigo dete ili kristalno dete je zato što te uslove od početka, ako ti kažu tako nešto, ti si Indigo, ti si kristalno ono, i oni ti non stop nabijaju, ti ljudi koji se možda malo razumeju to ili ne razumeju, da si ti to i to, i, da, i oni te uslovljavaju da ti moraš da budeš samo to i ništa drugo, razumeš? Umjesto samo da, mislim, najbolje bi bilo kad bi imao neko svestan da ti kaže bravo, to što ti možeš da uradiš, to je vrlo retko, ako budeš radio na tome, ako to budeš izražavao, ako budeš se zezo na tome, zezo sa tim, ako to budeš jednostavno zavoleo, nevjerovatno ćeš se, nevjerovatno zanimljivo će ti biti i nevjerovatno dobro će ti biti i tako dalje, da ih inspirišete da oni to izražavaju ne zbog neke svrhe. Razumete, da im kažete, ti sad moraš da prosvetliš čovečanstvo, ti moraš da pomažeš ljudima za to. To je glupo po meni. Možda je glupo što ja kažem da je glupo, ali po meni je to glupo zato što se tako ograničavaju ta nadarena deca. Da im vi, zamislite kako to glupo zvuči kad vi tako nekom detetu koji ima, nakažem, od 2, 3 do 9, 10 godina, kad se to otkrije najviše, da mi njemu kažete da ti imaš moći, ti si ovo, i te moći mora da se koriste za dobro, za ovo. Razumeš, vi mu nabijate nešto, ono nema pojma šta znači dobro i zlo. Ono zna za zezanje, za zabavu, za dobar osjećaj, za loš osjećaj i tako dalje. Znači, dete to treba u tom smislu da se priča. A ne da mu se daju neke misije i ciljevi i tako dalje. Znači, to se razvija tad. A misije i ciljevi to ako on bude sam nešto hteo ili ona bude sama to nešto htjela, oni će to sami naći. A ne da im neko drugi to kaže, to je smešno. Tako da, eto, što se tiče toga. Anja kaže, imate jedan cijel grad u Rusiji gdje se zove da žive samo takva deca, izguglajte, zaboravila sam grad. Interesantno. Željko kaže, kako stoja saznanje u vezi materializacije predmeta sa astrala u fizičko? Nema materializacija, momče, iz moje perspektive, može da bude samo teleportacija. Materializacija ne može da se desi ako vi hoćeš ti neki predmet da ti stvoriš iz ničega. Taj predmet uvek negde postoji, ti možeš samo da ga teleportuješ odatle. Ali ako ti smatraš za materializacija da je teleportacija, onda ok. Ali što se tiče astrala, to je nemoguće iz moje perspektive. Zato što je to drugi nivo postojanja gde ti objekti koje ti vidiš tamo, stvari, sile, biće i tako dalje, oni nisu fizički. I ti sad ne možeš da uzmeš odatle nešto i da ti to se vratiš nekako ovdje u fizičko, razumeš? To je nemoguće. Jednostavno, teleportacija može da se obavlja u zoni iste dimenzije, u zoni istog sveta, a ne iz jednog sveta u drugi svet. Znači, to je, ne znam kako je to, iz jedne dimenzije u drugu dimenziju, ne znam kako bi to bilo izvodljivo. To bi možda mogli ti u astralu da ti splaniraš nešto kako ide, pa da programiraš sebe da kad dođeš da ti bude nešto lakše, ali da ti predmet materializuješ odatle, to je nemoj. Zato što tamo u astralu, u van telesnom, pogotovo u astralu, te predmeti nisu, to su misalne forme, razumeš, momče? To bi isto bi bilo pitanje kako da misalnu formu materializuješ ovdje u fizičkom, to je isto pitanje. Ti ne možeš da je materializuješ u fizičkom, ti možeš da teleportuješ tu određenu stvar koju si ti zamislio negde sa nekog mjesta tu. To je moguće, to treba neverovatna duhovna praksa za to ili nadarenost, ali ovo tvoje pitanje iz astrala za mene nije moguće. Možda za nekog jeste. Tina šalje srca, zdravo Tina. Elis kaže, bole, pozdrav, da li za sebe misliš da si talentovan za astralnu projekciju? Ne. I da li imaš nekog poznanika koji to nije imao spontano kao ti, koji je vežbao i uspio da se projektuje? Da. Na prvo pitanje, da li mislim da sam talentovan za astralnu projekciju? Moj odgovor je ne. Ja mislim da nisam talentovan zato što to nije talent. To je nešto što... to je neka tendencija ljudska kao radoznalost. Recimo, ja sam bio radoznao što se toga tiče. I onda sam to samo više i više istraživao, ne samo s polja, nego i unutra kod mene. Jednostavno, interesovalo me šta je to. I onda sam pod znacima navoda nekom tom vežbom. Međutim, meni je vežba najmanje pomagla u astralnoj projekciji. Za astralnu projekciju. Meni je najviše mi je pomagla moja radoznalost. Jer ja, kad sam se ja pitao šta to može da bude, kako bi to bilo, i dok sam čitao o tome pod znacima navoda malo, dok sam pričao sa ljudima o tome, dok sam maštao o tome, ja sam najviše radio tad na tome, razumeš?
Tako, zato što ja ne znam, moje biće, ono zna kako da se astralno projektuje. Ja samo mogu da mu pomognem malo, to je to, sa nekom fizičkom akcijom. Tako da, tehnike najmanje pomažu u astralnoj projekciji. Najbitnije je da ti budeš lagan. Drugim rečima, da nemaš ogromne strahove, predrasude, ideje kako će to da bude, da to tako mora. Drugim rečima, onu kamenost u sebi, da nisi elastičan. Jer ti kad si lagan, onda će to spontano da se desi, nema problema. Ja mislim da sam ja samo radoznao. Ne mislim da sam talentovan, zato što znam da astralna projekcija nije talenat. To je iskustvo koje svako može da doživi ukoliko je radoznao, ukoliko to želi, ukoliko malo radi na tome u početku, je potrebno to za mnoge ljude. Kaže, i da li imaš nekog poznanika koji nije imao to spontano iskustvo kao ti koji je vežbao isto? Ja imam poznanika, ali to pitanje je i ne i da, iz prostog razloga, zato što ja ne znam ljude koji nisu imali prvo spontano takvo iskustvo, drugim rečima da nisu ništa uradili, nego im se prvo to desilo, pa tek onda, kako se zove, da su vežbali. To je okej, takve ljude znam, ali ja ne znam ljude kojima se to nikad nije desilo, nikad, ni ništa slično, pa da su oni vežbom došli do toga, ja za takve ljude ne znam. To je verovatno moguće, ali ja ne znam za takve ljude. Obično se to desi pa se čovek kaže, čoveče, ja sam zaboravio, to je tačno bila neka astralna projekcija, on je mislio da to sanja ili tako nešto. Tako da, recimo, kad ja ispričam neko svoje iskustvo ili neko iz grupe ili kad čujete za tako nešto, vas to ako podsjeti na neki san vaš, obično je to san, ljudi kaže da je san, ili na neko vaše iskustvo, na nešto vam je to poznato, to najverovatnije znači da ste vi već to imali. Tako da, uvod u te svetove je, po meni, u 99% slučajeva, neću da kažem 100% da ne budem arogantan, je uvek spontano. Ne radite vi za to, jednostavno to vam je samo vaše biće je to samo nekako odradilo. Niste vi svesno ono intelektualno, sad ću ja da vežbam ono. A vežbom se jednostavno baca akcenat na to, kao pažnja na to, da kažeš, ha, ovo je sad meni bitno. I onda kad ti, po znacima navoda, malo vežbaš, malo čitaš o tome, malo pričaš o tome, radoznao si o tome, to ti je sve bliže i onda više i više to možeš da iskusiš u svom životu. Tako da, eto, znam za ljude koji su dosta radili na tome, da su imali tipa samo jedno tako spontano iskustvo, koje u početku nisu ni znali da je to, pa su posle skontali da jeste, i onda su, da kažem, tom vežbom, nekom bacanjem pažnje na to, oni su došli do toga da fantastično mogu da imaju astralne projekcije. Da. Drugim rečima, da imaju po volji. Mada opet to je malo borba, što se tiče ono po volji, da ti narediš sam sebi, sad ću da imam. Onda nije nikad uspešnost 100%, ako ti baš svesno hoćeš da gađaš kad ćeš da radiš. Uspešnost ne može da bude možda 50%, 60%, znači od 10 puta 6, maksimalno 7 puta će ti uspeva, 3 puta ili 4 puta neće. Zato što ti, ako ti svesno gađaš sad ću i sad ću, ti nisi u balansu sa svojim energijama. Ja, na primjer, kako ja sad to radim, evo kratko ću da objasnim. Ja, na primjer, sad ne idem svesno da se astralno projektom ili da imam van telesno iskustvo, nego ja osetim da, znate, onaj osjećaj kad ste pospani malo, sličan osjećaj tome, tačno znam, taj osjećaj, meni poznajem ga kad je pravo vreme za to i uvek mi tad uspe. Zato što ja, bukvalno kao da me pozove ta moja energija, ja prihvatim pozivnicu, kažem hoću ili kažem neću. Tako to funkcioniše kod mene i uvek je 100%. Eto. Ok, Dejan kaže, tvoje mišljenje o regresu terapiji. Pa, mišljenje mogu da ti kažem, ali iskustvo ne mogu, zato što nisam bio kod nikoga na regresu terapiju. Trenutno eksperimentišem malo sa time, ako budem, kako se zove, zato što meni to nije potrebno. Ja sam iz van telesnih iskustava iskusio nešto što obuhvata cele te prošle inkarnacije i tako dalje, višu istinu tome, tako da ovde mi je to samo zanimljivo malo u fizičkom, čisto da vidim kako to sa ove perspektive izgleda, sa ovog nivoa. A moje mišljenje o regresu terapije je da apsolutno funkcioniše. Apsolutno funkcioniše, ali moje mišljenje ti kažem, znači ne znam ja to. Ja smatram da to apsolutno funkcioniše drugim ljudima. Kod mene još uvek ne, zato što nisam jednostavno probao to do sada, ovde u telu, ali vidjet ćemo.
Ja mislim da funkcioniše zato što sam vidio mnoga iskustva drugih ljudi, pričao sam sa njima i zaista vidim da to ima istinu u tome, ono, nije da to izmišljeno ili da je san ili tako nešto. Miljana kaže, mene zanima zbog čerke kako joj pomoći da razvije svoje talente, kako da se postavim. Miljana, to je jako lično pitanje. Ja mogu da ti dam predlog samo za to, a ti vidi. Moj predlog bi ti bio, recimo, kao ako bi ja sad imao recimo čerku ili sina, ili dve čerke, dva sina, ili nema veze koliko god djece. I ako se ispostavi da neko od njih ili svi oni imaju tako neke nadarenosti, ja apsolutno bi njima rekao da oni to što oni osjećaju, to što oni imaju takva iskustva, to što oni vide i tako dalje, da oni to prvo kažu meni ili svojoj majci, ako imam ženu ili tako nešto, i da oni o tome pričaju sa nama, da imaju outlet, razumete, da oni sa tome, i da ako ja nešto ne razumem što oni meni pričaju, ja neću njima da govorim da je to možda ovo ili nemoj ti o tome da pričaš sa mnom ili to je mašta ili tako nešto, nego ja ću da kažem da ja ne znam. Ali ono što znam, i to ću da im kažem, ali ja znam i ovo i ovo i vidi ti, vidit ćemo mi to polako, ima vremena, samo ti polako. Ako imaš dobar osjećaj što se vezano za ta iskustva, to je dobro. Ako ti je loš osjećaj, tako bi ja rekao svom detetu, ako ti nije baš dobar osjećaj, ako ti nije baš nešto kako treba, ništa se ti ne brini, proći će te to. Nije to za tebe, to ti je samo kao iskustvo, jedno malo opušteno. I onda, kroz tu takvu priču koja je razumna, razumete? Mislim, ne bi ja ovako pričao s detetom, ja ovako sad pričam ovdje zajedno sa nama, to bi bilo drugačija neka priča. Samo malo razumnosti. I mnogo je bitno da ako vi ne znate odgovor na neko pitanje, da vi detetu kažete da ne znate. Razumete? Jer ono, ako vas bude uzimalo za autoritet, za svoja sopstvena iskustva kojima vi ne znate, ne kažem ja da ti ne znaš za to, nego ako ti nisi doživjela nešto, a tvoje dete jeste, i ako mu ti sad, ako ono sam misli da ti sve znaš, razumeš, ti ako kažeš ma to je glupost, ono će odmah da misli da je to glupost i ono će to da potiskuje, imat će probleme zbog toga. E sad ti pitaš kako da se postaviš da razvija svoje talente, ti njoj ne možeš, njoj ili njemu, ti njima ne možeš da pomogneš, ti njima samo možeš da budeš podrška o tome, razumeš, to se samo, ne možeš ti da njima daš nešto ili da im kažeš nešto da se to razvije. To se samo od sebe razvija, samo ne treba ometati to, ništa drugo. Tako da ja ti ne pričam ovdje da ti gaziš ko po minama ili tako nešto, nego da ti to sve pričaš kao kroz zabavu, kao kroz zezanje. Ne da je to glupost, da je to ha ha ha, to je glupo, ne, nego to je zezanje, da ti pitaš malo kroz takav način, kroz takav stan svoju ćerku ili sina, da ti njima postavljaš pitanja, ne da im daješ odgovore za koje ne znaš, nego i ti pitaš o tome i ti onda kažeš šta li bi to moglo da bude? Možda je to nešto dobro. I onda da oni sami, dok tebe slušaju, da oni razmišljaju o tome, da oni to vraćaju u glavi, da ti ih postakneš njima takvim pitanjima, da oni sami to otkriju. Razumeš? Ja ti to pričam ako ti ne znaš o tome drugo, ako ti znaš pa možeš da ih malo vodiš. Ali ljudi koji ne znaju ne bi trebalo da govore svojoj deci, ako hoće da im pomognu, da znaju ako ne znaju. Treba da kažem ja ne znam, ali ja se pitam šta bi to moglo da bude. Polako saznaćemo mi to, vidi ti šta to možda bude, evo pomoći ti ja ako bude mogla ili Bog da je mogla, da im budeš samo podrška, to je mnogo bitno, pogotovo za decu. Eva kaže, kužim, da, pa svako dete treba inspirirati. Pa definitivno za stvari koje njima prijaju treba. Da, saglasan sam. Veljko kaže, dobro večer svima, poz Bože, poz Monče. Dragan kaže, pozdrav veliki, pozdrav dragi. Kaže, koja je veza između inteligencije opšte i astrala? Nema nikakve veze, Monče. Inteligencija je kvalitet, astral je nivo postojanja. To je, mislim, to se prožima jedno drugim, ali ne znam kakva... Dobro, ja kapiram, čitam između redova. Ti smatraš, ja pretpostavljam da ti smatraš ako je neko više inteligentan da može da ima ta iskustva, to nema veze sa intelektom. To ima veze isključivo sa nivom svesnošću i sa otvorenošću ljudskom. Što opet nema veze s inteligencijom. Ja znam ljude koji su nenormalno zatvoreni, ograničeni umom, ne da su glupi, nego jednostavno imaju ta neka uverenja, ograničene, nenormalno, ali su također izuzetno inteligentni. Izuzetno. I to ništa im ne znači, to inteligenciju koriste u drugim smjerovima. Eto. Marijana kaže, ali slika iz astrala da je nađeš baš u fizičkom. Slika iz astrala. Ne znam na šta misliš. Možda neka vizija, to jeste moguće, ali vi kad se nađete u astralu, ušta vas to neće interesati.
Bracu kaže, Bože, da li imaš kakve saznanja o drugim fizičkim dimenzijama postanja osim ove naše? Ima, momče, to je baš ovo o čemu pričam, to su van, to se naziva i van telesna iskustva. Van fizičko telesna iskustva. Vi u tim dimenzijama i sve to imat ćete imati telo, zato ja kažem van fizička telesna, zato što je ovo fizičko. A ta drugi svetovi, oni nisu fizički, znači jednostavno, ja sam bio na mestima gde je vrlo slično fizičkom. Vrlo slično fizičkom, ali jednostavno vidite, vi to osjećate da nije to fizičko telo. Malo je subtilnije, malo je drugačije. Pepen Sins kaže, da li si nekad tražio više energije, a kada se vratiš da danima osjećaš da si je dobio? A, da li sam tražio više energije? Pa jesam u početku tražio sam zato što sam mislio da mi treba mnogo više energije, da mi treba mnogo više energije od one koje ja već imam da bi postigao neki cilj ili da bi išao u neku dimenziju i tako dalje. Pa da sam ubrzo shvatio da je to nebitno. Energija, bez obzira koliko god neko ima energije, kad kaže neko on ima mnogo energije ili veliku silu ili tako nešto, to je dobra stvar, to sve stoji, ali to je uslovno dobro, zato što neko ko ima recimo energiju u poređenju, nivo energije, da kažemo koja je sad energija, nek bude bio energija, telesna energija, u smislu snage, u smislu opažanja i tako dalje. Znači imaš osobu koja ima recimo na skali od 1 do 100 ima 20, a ova druga ima 90. I sad svako bi rekao da ova je moćnija, ova može više da postigne ono, ali to ne mora da znači. Zato što ova sa tim 20, recimo da kažemo, sa tom energijom 20, ona može mnogo dobro da vlada sa tom energijom. Razumeš? To je isto kao kad bi ti sad imao, šta da navedem, mogo bi da navedem oružje neko, ali to ne bi možda bio dobar primjer. Neka bude. Neko ima recimo snajper koji možda vidi na 300 metara nekog i da ubije nekog, ti bi rekao kakva je, on ima silu, on ima tu energiju, međutim on ne zna da ga koristi dobro. Tome se radi. On sa njegovim veštinom korišćenja tog snajpera, te energije, on može da pogodi recimo metu na 50 metara, na 100, a njegov snajper mu dozvoljava mnogo više od toga, međutim on ne vlada dobro time. A imaš ljude koji recimo iz pištolja, koji može recimo da baci 150 metara, da kažem, možda pogodi metu na 150 metara, zašto vlada dobro sa time. E sad, snajper je mnogo moćniji u smislu te oružane sile nego što je pištolj na velikoj daljini, jel tako? Međutim, ovaj bolje koristi i ništa mu ne zna, ovom vamo što ima više energiju, veću energiju, ništa ne znači. Tako da, eto, to je moj odgovor na to neko pitanje. Ajde da kaže, a što jedeš da si tako pametan? Joj, pamet, pusta pamet, to je akumulacija znanja, ništa više. A, šta jedem? Ishrana mi je veganska, to što jedem. Mada vidim da stavila si smajlija. Dobro, veganska ishrana. Ali dobro, više volim i voće. Pa dobro, to je to vegansko. Srđan kaže, sanjao sam neke naočare za sunce, vrlo čudne. Međutim, sutradan, ceo dan sam viđao u realnosti na filmu na netu. Ne znam da li to može imati neke veze sa vidom. Vidim kao soko. Svaka čast. Sanjao sam neke naočare za sunce, vrlo čudno. A to je tumačenje ove snova, momče. Ne znam, malo mi je glupo ti tumačim tvoj san. Ali ako vidiš kao soko, brate, sam ti potvrđuje to. Okej. Okay. Raša kaže, pozdrav, brate, moj, puno sreće u deljenju i osvješćivanju svih nas. Moće, sami se osvješćujemo, drugi su nam kao smjernice na tom putu. Ali hvala ti na komplimentu. Milica kaže, jesi ti tako mršav zbog projektovanja? ja mislim da je do iskreno, iskreno. Do te tendencije da jednostavno tu hranu koju jedem ne akumulira mi tu fizičku, fizičku masu. Toliko, tako da mislim da je zbog iskrene. Ok. Dobro. Radmila kaže, pozdrav, ima intenzivne snove, ponukad kao horor. Da li da čitamo ovo, a? Dobro. Posljedan utisak, stare svjesno sanja, ali tako osjećaj mira, blaženstva, bezosnovne ljubavi. Dobro. Sanjao sam više puta, ja se nastavljam u tom stanju, osjećaj kao jedno sa svim, Bože, šta kažeš ti? Slušaj, ja opet ti kažem, ne mogu da ti tumačim tvoje iskustvo, to bi bilo malo arrogantno od mene. Ja mogu samo da ti kažem, ti mi kažeš šta kažem, ja mogu da ti kažem jednu stvar, da ako ti imaš taj osjećaj blaženstva, jedinjenja, što si ti rekla, ljubavi, ispunjenja, da je to, pazi, to je bukvalno znak
da ne samo da je to dobro za tebe, nego da to što ti radiš, da nastaviš da radiš. Nešto si ti uradila pre toga, nešto se desilo, nešto si ti opazila i to ako ti se desilo, samo ti nastavi sa tim. Razumeš? To je smernica koja ti kaže da, ovo je put, to je put, nastavi. Tako da to kažem na to, eto. Aha, da kaže, Ranislav kaže, da li na astralu mogu da se povežem sa nekim bićima koja mogu da mi pomažu u fizičkom svijetu? Čula sam da je to moguće, pa me zanima tvoje mišljenje. Može, naravno. Može, ali ja to ne radim. Ali može, apsolutno. Ali to što kažeš da ti pomažu u fizičkom, znaš šta to znači? Pazi, jer ti pitaš mene ovde. Ja jednostavno moram da ti kažem iz moje svesnosti. Neću, znaš, hoću da budem iskren. Hoću da ti kažem ono što ja znam do tog nekog maksimuma do koje ja smatram da mogu ljudi da povežu. Pazi, Branislava, ti kad uđeš u astral, kad kažem ti ili bilo ko drugi, recimo, ja pretpostavljam da ti nisi to doživjela, pa zbog toga pitaš to pitanje, jer ako si doživjela, ti bi znala odgovor na to. Kad uđeš ti prvi put tamo, tebi je svesnost bazirana na iskustvima, na spoljašnjem, kako to sve izgleda, kako se ova bića izgledaju, kako je ovo iskustvo. Razumeš, sve nešto osjećajno, vidljivo na spoljašnje. Međutim, sve što se više vremena provodi u takvom iskustvu, sve što više imaš takvih iskustava, sve što više sebi dozvoljavaš toga, ti počinješ polako da budeš svesna sebe u astralu, kao recimo u snu kad se osvestiš. Razumeš? Ti počinješ da budeš svesna da ti je mnogo bitnije postaje tvoja forma u astralu, sama ti, nego tamo ta iskustva. E, pazi, dok se to ne desi, ta osvešćenost u astralu, taj nivo svesnosti dok ti se ne poveća, ti ćeš da tražiš znanje od drugih bića. Razumeš, njihovu pomoć, na tvoja pitanja, odgovore i tako dalje. I to ćeš da dobiješ, što ne mora da znači da će biti tačna, razumeš? Jer to ne znači da te ta bića lažu ili da ta bića hoće da manipulišu tobom, što je vrlo moguće. Ali ne mora da znači, nego moguće da znači da je priroda takvog bića, da on bez obzira na to šta on god tebi pričao, to biće, da on voli da komunicira sa tobom, razumeš? I da on tek ulazi u te sfere, da je on prvi put upoznao ljudsko biće. Vrlo je moguće da se to desi, da ti naletiš na neko biće u astralu koje nikad nije prisustvovalo ljudskom biću, kao što si ti, razumeš? I on će sad, to biće sad, ako ga ti zainteresuješ, on će bilo šta tebi da priča, samo da uspostavlja komunikaciju, sad, kao recimo malo dete kad naleti na neko komu se sviđa. I onda će sad svašta da ti priča samo da bude s tobom, razumeš? To može da se desi. Kažem ti, može svašta nešto da se desi, ali onog momenta, i to što ti kažeš što je moguće, ali nikad nije zagarantovano da će ta bića stvarno da ti pomognu. Oni će da utiču na tebe ako ti njima dozvoliš, ti to možda prekineš uvek, a oni mogu da utiču na tebe i da ti daju neke informacije, ali ne mora da budu tačne, razumeš? Ne znači da su to zla bića pa da hoće da ti oni nešto učine zlo, nego isto kao sa ljudima, isto kao sa drugim ljudima, vrlo slično. Neko različite namere oni imaju, ti nemaš pojma kakve su njihove namere dok ti ne kreneš sebe da svešćuješ o astralu, da posvećuješ malo više pažnje sebi, a ne onom tamo što vidiš. E onda ćeš ti da opaziš da u tebi kreće da se razvijaju sposobnosti, odnosno čula, da ti možeš sada vidiš i da osjetiš namere od nekog bića. I onda ćeš da skontaš da na sva tvoja pitanja, da na sve tvoje neke želje, ti sama možeš da daš odgovor i da ispuniš te želje. I da to bude tačno. U astralu to je samo nivo svesnosti, znaš, Branislava. Eto. Adela šalje srce. Hvala, Adela. Kaže, Mila, ja sam jednom, tako kako sam sanjao, skapirao da sanjam, ali mi je bilo dosadno šta da radim i pustio sam da se san odvija. Da, bilo ti je dosadno. To se meni desilo skoro negde. Imao sam neverovatno dugačak lucidni san, gde sam jednostavno krenuo da pevam na kraju. Da pevam, da igram, da skačem po gradu. Sanjao sam da sam tu, ušao sam u pekaru, naručio sam nešto, pevao sam tu sa pekarkom. Jedno, sve sam znao da sam da sam svestan. Nisam hteo da koristim neke moći, nisam hteo da narušavam san, da ga menjam, nego jednostavno sam samo hteo da se zajebavam tu, da pevam i to mi je bilo zanimljivo. I onda sam tu naišao na jednu devojku,
I tu je bilo jedno iskustvo, nije bilo ništa seksualno, ali bilo je privlačno ovako i posle se to razvilo u nešto drugo što nije bilo lucidan san, nego je preraslo nešto drugo, ali uglavnom znam na šta misliš, može da ti bude jako dosadno u lucidnom snu, a razlog tome je zato što ti ne znaš šta da radiš, razumeš? Jednostavno ne znaš šta da radiš. Ja ti predlažem da apsolutno ne moraš ništa da radiš u lucidnom snu, nego da opažaš šta se dešava oko tebe i da te zainteresuje bilo šta, da malo prokruziraš ovo, ono sam će sam da ti daje znakove pored puta, a šta može da te interesuje i tako dalje. Zašto je to naš unutrašnji prostor, unutrašnja dimenzija. Sad ti ako kažeš da ti je bilo dosadno, da ne znaš šta da radiš unutra, ja ne kažem ovo lično za tebe, ali za mene je to bilo da je meni dosadno samom sa sebi, da jednostavno nema nikakva dešavanja, u miru sam. E sad, ja kad sam u miru ispunjenosti, ja, bez obzira kako god da je dešavanje snu ili da ga nema, meni je zanimljivo, ja pevam, zajebam se, tako dalje. A kad mi je dosadno, to obično znači da je sama atmosfera u meni taka bez ičega, ja bih hteo nešto da se desi, znaš. Tako da je zbog toga dosadno malo lucidno snu. Ti mi kažeš, aha, dobro, ti me ništa nisi pitao, samo si izjavio, dobro, nisi postavio pitanje. Tako da ako budeš teo neki predlog, ti pitaj, ja mogu da ti kažem šta možda radiš ako ti je dosadno u lucidnom snu. Da ti bude zanimljivo i da ti bude korisno, ne samo zanimljivo. Alisa zadnji čuta, kaže, pitala je te nešto što nema veze sa astralnom projekcijom, slobodno. Kaže, da li si možda izučavao kabalu, onako pitam. To je izučavala jedna moja devojka, mnogo dobra likuša. Ali ja nisam čuo sam dosta o tome, ali zaista nemam iskustva sa tim. Jednostavno, trenutno sad nemam neku privlačnost što se tiče toga. Eto. Nina kaže, pozdrav svima sa zakašnjenjem, zdravo Nina. Milan kaže, imao sam jedno iskustvo gde cijelo vreme budem svestan i učio sam druge kako da koriste moći. Dobro, u lucidnom snu, e sad, šta li je to bio astral ili lucidan san? Ne znam uopće šta je bio astral lucidan san, ti kažeš imao si iskustvo gde sam cijelo vreme svestan i učio sam druge. Znaš, to je već tumačenje da ja tumačim tvoje iskustvo, ja nemam pojma šta to možda bude. Ja mogu ti kažem iz moje perspektive kako to je za mene izgledalo, nešto što je slično. U lucidnom snu, obično kad ti učiš nekog drugog u moćima i on to ponaša, to obično nije lucidan san. Obično nije to što drugo. To možda to je nešto drugo. A to što ti kažeš, da li je to bio astral ili lucidan san, ja ne znam. Ne znam. Ako si ti nekog učio u tom što ti kažeš, tom nekom drugom stanju, i da taj neko drugi oponaša to, da ti vidiš da je on svestan, a neko robot da stoji, razumeš? To je vrlo moguće da si ti zapravo stvarno nekog učio o toj nekoj nadarenosti ili kvalitetu što ti imaš u nekom drugom svetu, i to je moguće. Ali to ti moče samo zna, ne znam kako ja da ti kažem da li je to bilo. Ne mogu da ti ja to razjasnim. Radoslav kaže, sa tom nadarenom decom uvek biti iskren. Ma mora, pa ne vredi, jer ti ako nisi iskren sa njima, ti i njih učiš neiskrenosti. Ja to može dosta njim, da im pravi problemčiće. Tako da eto. Ali ja mislim, ja u ovom sad fizičkoj inkarnaciji ovdje ja nemam decu, tako da neće da bude arogantan, da ja pričam nekom kako da gaje svoju decu, ljudi po svom osjećaju. Željko kaže, da li si imao susret sa astralnim bićima koja su puno više od nas razvijeni, kakav je osjećaj čime se oni bave. Ovo je ujedno i zanimljivo i smiješno pitanje. Imao sam susret sa astralnim bićima koji su, kaže, puno više razvijeni od nas. A najveću razvijenost, potencijal može da ima isključivo samo ljudsko biće iz mog iskustava. Ja ne kažem da ne postoji neko biće koje nije razvijenije od nas. Ja samo kažem o tome da najveći potencijal za svesnost, za moć, za bilo kakva iskustva, za bilo kakvu nivo svesnosti ima ljudsko biće. Ljudsko biće. Ljudsko bića su u suptilnim svetovima ubedljivo glavna, u top figure, u niskim tim svetovima, recimo poput nižeg astrala. Ne kažem da je nizak iz prostog, da je on loš, nego nizak u smislu svesnosti, da nije toliko razvijena svesnost. Tu ljudska bića su tu bog i batina. Znači, ne demoni neki, nego bića, nego ljudska bića. Zato što su skontali šta mogu da rade i tu im je lepo, neće da puste tu moć. I onda samo to dominiraju na drugima ili prave vojske ili tako dalje. To je moguće. Ali to što ti kažeš,
razvijeni od nas, razvijeni u smislu svesnosti. Sretao sam bića, mnogo bića koja su apsolutno na razvijenijem nivou svesnosti nego što sam ja. I mnogo toga su mi naučili i pokazali i mnogo toga se desilo sa njima što ja ne mogu da kažem ni da su me učili ni da su pokazali. Nemam jednostavno ovdje u fizičkom, ne znam kako da izrazim to, ali imao sam takva iskustva sa njima, mnoga različita. I sve što je viša svesnost u pitanju, neko biće ako te kontaktira ili nešto, sve više imam osjećaj kao da nije biće, nego da je zov neki. Kao recimo ti sad imaš osjećaj da ideš da spavaš. Sad ti neko, ne, nikad ti ne bi nikom rekao da te neko zove da ideš da spavaš, jel tako? Nego ti imaš osjećaj da ti se spava. E tako isto i sa tim višim svesnostima, u tim suptilnim svetima, ti imaš neki osjećaj da bi ti možda trebao da uradiš nešto. Da pomisliš nešto ili da osjetiš nešto ili da odeš na neko mesto. E to je taj zov od te više svesnosti. Da nije više samo u pitanju lokalna svesnost kao biće, nego nešto više od toga. Tako da sam imao ta iskustva, ali ja ti kažem da ja sam osjetio od tih bića po njihovim iskustvima i pričama i po mom osjećanju da od čoveka ništa ne može da bude moćnije kad se čovek sazri i kad se rasveta duhovno. Znači, on bira, ali u tom momentu kad se on razvije, on sigurno neće birati. Birat će njegova priroda, tako da, ili ti život. To je odlika više svesnosti, tako da viša svesnost ne bira. To je, ona samo bistvuje. To je to. Okej, okay. Jasmina kaže ima je sigurno. Dobro, sviđa. Elis kaže hvala za odgovor. Ti si naš šaman, joj nemoj molim te. Kaže molim te, ali možeš da nam dočarati čari mentalne projekcije u fizičkoj dimenziji? Mogu. Kaže da li istina, da li si u real time pred ljudima i da te ne vide. Možeš da budeš u real time, možeš da budeš u prošlosti. Zavisi sve od namere, apsolutno. Možeš. Kaže, možda nam dočaraš čari mentalne projekcije. Mogu kroz primjer neki možda, ali još ovaj primjer i moramo da se vratimo na valjalo bi da se vratimo na ove teme iz posta. Ima ih mnogo, sigurno neću stići, mnogo sam se posvetio vremena komentarima. Mentalna projekcija, neću da pričam o tome kako se to radi, navešću samo primjer, moj lični. Znači, jednostavno, samo ću da, neću da ni da navodim ni kako sam to uradio, ni kako je to krenulo, nego onog momenta kad se nalazim tu što se dešava. Ok, postoji forma koja je mentalna forma. Ta forma, vi je osjećate da ona nije fizička, nije tvrda. Nešto kao elastično, gumenkasto, možda bude vodeno, ili da bude kao, ako biste zamislili, ako bi dunuo vetar. To je možda dobar primjer. Ako bi dunuo jak vetar i vi kad ostavite ruku, ono kad duva vetar i ono kad vi osjećate to strujanje, e vrlo tako može da se desi, vrlo često može da se desi tako da osjećate to samo malo strujanje kao mentalno svoje telo. Možda bude providno, nevidljivo, možda bude blago, vidljivo, apsolutno zavisi od čoveka do čoveka, od svesnosti, nivoa svesnosti. Sa tim telom može da se hoda, može da se leti, može da se prolazi kroz stvari i tako dalje. Također, ono nije ograničeno isključivo na fizičko, ovo ovdje, što vidimo, nego na još jednu dimenziju, suptilniju od toga, a to je eterično neko. Tako da fizičko telo u tom trenutku, mi možemo sa ovim mentalnim telom, pardon, da sa namerom da zaspimo ponovo kao. To može da se desi. Kao da odeš ponovo da spavaš, da se vratiš u svoje fizičko telo, ali kao da zaspiš, ne da se probudiš. I onda onog momenta kad osjetiš neko drugo telo, ja ti ovo sad pričam kroz osjećaj, zato što ne može da se objasni intelektualno jednostavno. Ne znam kako bi mogo da objasnim, samo kroz osjećaj. Da ti osjećaš neko drugo telo, drugačije od toga, to telo kad se podigne, kad izađe, e to je već neko eterično telo koje nije tako toliko baš mentalno. Ono jeste i mentalno i malo je suptilnije, ali to je nešto kao, pa nije između, ali kao mentalno telo na nekom višem nivou, tako da kažem. E onda si već u eteričnom nivou, to je drugo. Ali mi pričamo o mentalnom telu. Da li možeš da špioniraš nekog, možeš da špioniraš bilo koga, bilo šta da čuješ u ovom sad ovdje, ovaj svetu. Također možeš da nailaziš na prepreke. Ljudi također, bića, pogotovo fizička bića, ljudska bića također mogu da naprave prostor u fizičkom prostoru koji također ima mentalni kvalitet dodat tom fizičkom prostoru koji mora da se održava konstantno svesnošću nečijom. Na primjer,
ja mogu sada napraviti, nalazio sam na to, mogu da napravim recimo ovu moju prostoriju ovdje, da izađem u mentalnu i da mentalnim mojom energijom sagradim ne štit, nego mehur. Kao mehur, može da bude kockasti, bilo kakav, to nije štit, to je samo mehur koji ima određeni kvalitet koji mu ja dam, na primjer, da mu dam kvalitet da kroz to ne može ništa da prođe što nisam ja. I onda mogu da kažem ili to i to biće, ili ta i ta svesnost, ili viša neka svesnost od moje, ili tako dalje. Znači, možeš da napraviš mehur ili ti po znacima navoda barijeru i da ti odlučiš šta će ta barijera da radi. Eto, to može da se radi. Nailazio sam na takve barijere po znacima navoda koje mogu da se mogu nekako po znacima navoda da se probiju, međutim to nije probijanje te mentalne barijere, nego ti ako uspješ da prođeš kroz tu barijeru, to znači da si ti promijenio kvalitet svjesnosti, ona te je propustila kroz to. Ne možeš ti da silom da probiješ kroz to. Ti moraš da poviš, ili ako je recimo barijera, jer ti kad je dohvatiš, ti odmah osjećaš kvalitet toga što te odbija. Znači, odbija te zato što nije namijenjeno za tebe, namijenjeno za samo jednu osobu. Jel, to nema šanse da se prođe kroz to. Samo ta osoba možda te pusti u to, samo to biće. Međutim, ako taj kvalitet kada ti dohvatiš, kada ti osjetiš, aha, znači da sam više svesnosti, ja bi mogao da prođem kroz to. Razumeš? Drugim rečima, da nemam nameru nikakvu. Razumeš? E onda ako ti porasteš u svesnosti tu dok si mentalno, jednostavno da se baciš namere i da budeš čisti, ti možda prođeš kroz to. Jer dok si u mentalnom telu, ako nemaš nameru, nikakvu nameru, ako te ne vodi nikakav cilj nego radoznalost, za tebe nema kako se zove, prepreke. Zato što ni jedna mentalna barijera ili taj mehur, ono ne može da zaustavi biće više svesnosti. Ono može da zaustavi samo iste ili niže, ali više ne može, zato što je to van tog te mentalne energije, onda ti možeš da prođeš da vidiš šta se tu dešava. A to je samo radoznalost u pitanju, recimo ako ti naletiš na tako nešto. I ako si ti radoznao da vidiš što je to tu. Ne da ti imaš nameru da ti uzmeš nešto od toga, ili da ti uradiš nešto sa tim, ili da ti nešto specifičnu stvar nađeš, nego jednostavno si radoznao o čemu se tu radi, razumeš? Da si čist, namerom si čist. Ti apsolutno možeš da vidiš o čemu se tu radi, razumeš? Tako da, eto, to je jedno od mojih iskustava. Neću da pričam šta je ispod piramide i tako dalje, jer to mene nije interesovalo, nikad nisam išao tamo. Išao sam ispod zemlje, išao sam gore u nebo, ulazio sam u more i raznorazne druge stvari. Špionirao sam, pod znacima navoda, neke svoje prijatelje i tako ljude, međutim, to mi se nije svidjelo. Zato što, jednostavno, kad sam vidio šta drugi ljudi neki pričaju o meni i misle, mene više to nije u potpunosti interesovalo. Neki su pričali loše, neki su pričali dobro. Mogao sam da posjetim svoju prošlost, ali nisam mogao da izmenim, zato što sam izgubio formu, ne mogu da, kad sam u prošlosti mentalnom projekcijom, možete da uđete, to je najbolja regresija terapija. Ali kad uđete u to stanje svesnosti, onda se gubi mentalno telo i vi samo imate vid, odnosno samo prisustvo. Eto. Dobro, ajde da se vratimo na post. Kaže, Sončnica najbolju, kaže, kako se osloboditi ljutnje? Ovo je dobro pitanje. Kaže, na primjer, ako se lako naljutimo, kaže, kako se osloboditi negativne emocije i načina reagiranja sobstvenog sistema. Kako se osloboditi negativne emocije? To je već posljedica, to nije uzrok, tako da neću da pričam o tome. Kako se osloboditi negativne emocije? Možeš vrlo lako, tako što ćeš proizvesti u sebi neku emociju koja je pozitivna i tako ćeš osloboditi negativne emocije. Vrlo lako, ali to nije rešenje nikakvo. Možeš disanjem i tako dalje, ali opet to nije rešenje. Kaže, kako se osloboditi ljutnje? Ljutnje ne možeš da se oslobodiš zato što to nije nešto nakačeno na tebe pa da se ti oslobodiš. Ljutnja je emotivna reakcija naša na određene situacije koje mi primećujemo. I to je i ljutnja indikator emotivne nestabilnosti, emotivne iritacije. Znači da postoji negde neka iritacija, neka rana, neka nezrelost koja ne dozvoljava se da se prevaziđe, to ne dozvoljava se da sazri. Na primjer, čest primjer ljutnje kod mene ranije bio, ja sam bio izuzetno ljut ranije, znači živac i tako dalje. Zato što sam bio osjetljiv na raznorazne druge stvari, vezivao sam se mnogo i mislio sam da, uvek sam se pitao što baš to mora tako, mislio sam da nije pravedno što se tako nešto dešava oko mene i tako dalje, da je mene neko nešto za neko zakinuo, da sam ja pošten, da drugi nisu i tako dalje. Tako da je meni ljutnja često proizilazila iz toga, iz osjećaja samopravednosti.
da to što ja mislim da treba, da to tako apsolutno treba tako i za sve. Znači to je neka sistem verovanja, neka misao nama koja nas konstantno iritira. I onda kad mi vidimo da je to nešto drugo u pitanju, da recimo se neko ponaša prema nama odvratno. I sad odjednom ti se naljutiš. To znači, to ja mogu da ti kažem za mene što to znači. To znači da ti ne prihvataš tu situaciju kakva jeste. Ne ti, nego bilo ko, recimo ja. Ja ne prihvatam da taj čovjek, on se ponaša odvratno zato što je, to je njegova stvar, on to osjeća i on to meni pokazuje. To nema nikakve veze sa mnom, razumeš? E, zbog tog nerazumevanja, odnosno zbog te nezrelosti u nama, mi se ljutimo. Znači, kad mi vidimo nešto što smatramo da to tako ne treba da bude, neko nas je naljutio, učinio neku nepravdu nad nama, ili se sećamo iz prošlosti nečega što nas ljuti, što je 99% onoga što mislimo da je nepravedno. Tako da, ljutnja može da se prevaziđe izuzetno lako ako se poradi samo na ideji pravednosti. Ako ti smatraš da na ovom svetu nema pravde, da na ovom svetu je pravdu mi moramo da uzmemo u svoje ruke, da ništa nije pravedno, da pravda mora da se sili i tako dalje. Ti ćeš uvek biti ljut ili uvek biti ljuta. Razumeš? Zato što bilo šta god da se desi, ti ćeš tražiti šta je nepravedno, to je pravedno. To je jedna zajebana ideja kod ljudi, sistem verovanja koji ne dozvoljava ljudima uopšte da sazre emotivno. To je vrlo zajebana stvar, ne u smislu da je to nešto opasno, nego jednostavno te prži te mnogo. Ljutnja može da isprži. Ja sam se toliko ljutio da ja sam ranije spavao po 20 sati dnevno. Zato što nisam mogao da izdržim tu nepravdu koju sam smatrao da ljudi, drugi ljude vrše ili nada mnom, ili da, kako se zove, ja to vidim oko sebe. I onda nisam hteo da se družim sa ljudima, nisam hteo, zato što sam prsica. Smatrao sam da ja znam najbolje. Razumeš? Kad sam ja skonto da ja ne znam najbolje i da pravda je uvek, znači šta god da se desi, to je pravedno, samo što ja, to, život je pravedan, jer život da nije pravedan, ovo bi se sve sjebalo davno. Znači, postoji neka pravda, ali sama ideja pravdi je nekako glupa ljudska ideja, je nekako nezrela potpuno. Znači, sve je pravedno, iz moje perspektive. Samo što poneki put ja jednostavno ne vidim, ne mogu da povežem neku situaciju sa tim nekim... Zvao me neko na telefon i malo mi se prekinuo internet, zato što sam morao da isključim to. A uglavnom, šta nam beše? Da, ljutnja. Pa da, samo, znači, to je ideja o pravednosti. Evo, ko me je pitao, Sanči Sani Blue. Pazi, ako ti imaš problem sa ljutnjom, ja ti predlažem da samo skapiraš, da polako počneš da kapiraš stvari, da ne znaš ti najbolje. Razumeš? Kad te nešto naljuti, recimo, mene je ranije mnogo ljutilo, kad meni neko nešto priča što ja već znam. Ja njemu kažem, čoče, ja to znam, nemoj ti meni pričati, ali on i dalje meni priča. I se to mene izuzetno iritiralo, ja sam osjećao nevjerojatnu ljutnju, ali to je samo bilo zbog toga, zato što sam ja smatrao da sam ja napadnut, da njegovo mišljenje i njegovo to što on meni priča, da nekako potiskuje to moje, razumiješ? To je ta nezrelost, ta nestabilnost u nama, ništa drugo. Znači, ljutnja je samo indikacija emotivne nezrelosti. I ono, kako raditi na tome, kako raditi sa tim, ja ti kažem, to je samo taj osjećaj da mi znamo najbolje, da mi znamo sve, ili da mi znamo mnogo bolje od drugih tih nekih ljudi. Jer pazi, ti ćeš se vrlo retko ljutiti na nekog za koga smatraš da je pametniji od tebe, da je svesniji od tebe i tako dalje. Ti se nećeš ljutiti na njih. Ti ćeš da se ljutiš na ljude koje smatraš da su ispod tebe. Pazi, to je velika indikacija šta to znači. Razumeš? Retko kad će čovjek da se naljuti ili uopšte neće se naljuti ako smatra da je neko iznad njega u smislu svesnosti ili inteligencije ili bilo čega drugog, u bilo kakvoj stvari. A za one što smatra da su ispod, na njih će da se ljuti itekako i da bude okrutan. Tako da je to taj osjećaj samovažnosti koji ljudima treba malo da sazri. Znači da spustiš loptu i da kažeš možda to ja ne znam najbolje. Od toga da kreneš, eto. Može da bude, pazi, mnogo primjera može da bude ljutnje, ali sve se svodi na osjećaj, ogroman osjećaj samovažnosti. Ljudi koji su ljuti, oni smatraju za sebe da su bogovi na zemlji. Što, ja ne kažem da to nije istina, nego oni smatraju ne da su oni samo bogovi na zemlji, nego su ljudi mnogi ispod njih.
Razumeš? On je bre bolji čovjek od tebe, razumeš? I onda kad si ti loši čovjek, ako ti kažeš nešto što utiče na tvoje mišljenje ili što se kontradiktuje, ti ćeš da se ljutiš njega, da se svađaš s njime, tako dalje. Tako da je taj osjećaj samovažnosti u pitanju. Eto ti, emotivna mala nezrelost. Lako se radi na tome, znači jednostavno samo prihvatiš malo po malo da nisi ti najpametniji, da nisi ti najsvesniji, da ne znaš ti ipak najbolje sve, nego da učiš, da učiš, da skontaš da ipak učiš i da možda naučiš i od pijanice i od čovjeka koji je izuzetno intelektualno ograničen i od ljudi koji su mnogo pametniji od tebe i ljudi koji su na istom nivou kao ti, drugim rečima da se ne porediš. Jer poređenje je ogromna zamka za čovjeka. Znači kad ti kreneš da se porediš sa drugima, on je bolji od mene, ja sam bolji od ovoga, tu veliki problem nastaje. Eto. Idemo dalje. Irma kaže, super, piče, što ti padne na pamet, sve nas zanima. Dobro, Irma, eto. Ksenija kaže, često se pominje pojam portal, otvorio se portal. Šta je to portal, kako to izgleda? Ja mogu ti pričam o portalima u vantelesnim iskustvima. Portal je obično pozivnica koju ti neka svesnost ili grupa određenih bića ili biće pošalje. Znači, ne možeš ti da vidiš portal ako ti nije namenjen. Ako nije namenjen specifično za tebe, ti ne možeš da ga vidiš u vantelesno. Tako da svaki put kada sam vidio portal, to su obično bila neka vrata ili neki ulaz ili retko kad je neki vrtlog ili vortex, što sam ja često zamišljao kao klinio da jeste, ali vrlo retko ono što sam vidio u iskustvu. Obično kad prođeš kroz to, ti ulaziš u taj ambijent od tih bića ili od tog jednog bića ili od tih određenih svesnosti koji su te pozvali već. Tako da je portal za mene pozivnica. To je samo pozivnica koju kad ti uzmeš, on te vuče u to. Tako da to je portal za mene u van telesnim. Eto. Ksenija, nadam se da sam ti malo približio šta ja mislim o tome. Anja kaže, ćao Božidare, raduje me live. Dobro, kaže, predlog za temu, da li je dobro i zlo postoje izvan nas. Pa pazi, dobro i zlo, iz moje perspektive, to su riječi koje upiru prstem u određenu definiciju. Znači, pazi, nećemo da dužimo mnogo, zato što može dosta se priča o tome, a u suštini je vrlo jednostavna stvar, ja ću ti reći kako to meni izgleda. Ajde uzmemo za primjer, recimo, od bazične stvari ćemo ići pa ćemo ići na nešto suptilnije. Naprimjer, uzmemo za primjer, danas sam ga baš pominjao, uzmemo za primjer pauka. Bilo kog pauka, i najmanje neko pauka, i onog s dugačkim nogama, znači najbezopasnije moguće pauka da uzmete, nema veze koje, nećemo pričamo o tarantulama i tako dalje. Znači, nekog pauka, ovog kućnog, ovog našeg s dugim nogama, i sad on mali, šta on je, on živi svoj život, on pokušava, on radi najbolje što može da izrazi tu njegovu prirodu, da živi, ništa drugo, da živi. I sad on radi jedinu stvar koju on zna, on plete mrežu, obično većina paukova ti plete mrežu i čeka da se nešto ulovi u tu mrežu da bi on mogao oduzme da jede, da se raznožava, da živi. Jel tako? I svako bi se složio da je to najnormalnije moguće biće koje postoji, pauk ili bilo koja druga životinja, znači živi su, oni su korisni za ceo život, znači jednostavno su takvi kakvi jesu. Međutim, šta ćemo sad ako bi recimo posmatrali s perspektive muve ili neke druge leteće bubice ili bilo kakve bubice koje leti u tu mrežu? Za njega bi pauk bio najveća inkarnacija đavola i smrti i najveće katastrofe, jel tako? To je za njega kraj, za tu bubicu koja leti odatle. I sad pazi, iz te perspektive te bubice, za pauk je za njega zlao, jel tako? Trebalo bi da bude zlao. Neću da kažem da je to tako sigurno, to je moja pretpostavka. Znači, taj osjećaj. E sad pazi, za pauka, za njega je možda zlao čovjek, jel tako? Neko ga vidi, pljas, ubije ga ili juri ga, on beže, kukac vidi da ga neko juri, on ga ubije i misli, ubilo me zlo, saranilo me nešto, nem pojma što se to desilo. Tako, isto kao što je muva kaže, ja nem pojma što se o mene desilo, što je o mene pojeo. Razumeš? To samo mi koja smo jako svjesna bića možemo da zađemo to što se meni desilo, da zapravo znamo o tome. To životinje ne mogu. To životinje, one ne mogu da shvate što se njima dešavaju. Take stvari, taj kraj, vrlo rijetko koja može da shvati, ako uopšte neka može. E sad, pazi, zato sam pomenuo životinje i te insekte, jer to je neki bazični nivo svjesnosti, jel tako? E sad, kad mi idemo ka tom višem nivou svjesnosti ljudskom, i sad kad mi pričamo, recimo, za dobro i zlo, mi sad krećemo već da mistifikujemo, jel tako?
I sad krećemo da pričamo o demonima, o đavolu, o nekim bićima za koja postoje samo da bi nas mučila. Al tako? A takva bića ne postoje. Sva bića postoje da bi živela. Znači, njihova svrha, njihovo postanje je upravo to što oni jesu. Oni izražavaju to. Tako da, što se tiče, ti kažeš da li dobro i zlo postoje izvan nas. Dobro i zlo je samo, to je definicija nečega što nama odgovara, kao što je dobro, što je naša prirodnost, što je nama lepo ili tako dalje. A ono što je zlo za nezrelog čoveka, znači to je opet nivo zrelosti koja se dosta je paralelna sa nivom svesnošću. Nije samo sa inteligencijom. Znači, ljudi koji su izuzetno inteligentni, oni također veruju u dobro i zlo. Ali pazite, veruju. To je sistem verovanja. I o dobro, da nastavimo tome. Mislim, ja znam iz mojih iskustava da ja nisam naleteo nikad ni na jedno biće, ni na jednu silu koja isključivo ima za nameru i postoji da bi mučila čoveka ili bilo koje drugo biće. Ja nisam naleteo na to. Pazite, to možda postoji. Ja ne znam, ali ja nisam naletao na tako nešto. Sve je nekako neverovatno harmonično, kao harmonija jedna određena koja se odvija konstantno, tako to meni izgleda. Koju ja nekad mogu da skapiram, nekad ne skapiram. Ali primećujem da ima to svoju neku tu savršenu prirodu koju izražava. Bez obzira da li je to neki pauk koga se neko plaši, pa mu je to pauk, mu je zlo ili zmija ili tako nešto, to su bića koja oni ne znaju za bolje, oni žive to što žive. Oni neće vas napasti, nema veze koja god da je bića, da li su to suptilna bića, ili su to fizička bića ili tako nešto, oni nemaju za nameru da idu i da traže nekog da ga napadnu. Razumeš? Oni su možda gladni, oni će da idu da jedu i ako im prvi neko naiđe, oni će ga možda napasti zbog toga. To ne znači da je to biće zlo, nego to mi tumačimo kao zlo zato što to nama ne odgovara. Tako da je zlo i dobro samo tumačenje. To je sistem verovanja, ništa drugo. Ono što je za mene je dobro, recimo, za nekog drugog čovjeka možda bude nenormalno zlo. To je vrlo moguće, tako da ja smatram da ovo o čemu ti pričaš, da li postoji izvan nas, ja smatram da ne postoji. I dobro i zlo nije to da je to u nama, da smo mi dobri i zli, nego to je samo misao o tome, sistem verovanja. Razumeš? Koji kad svesnost preraste, to ono nestane. Kao recimo senka od koje se ti plašiš, koje držiš ti ruku ovako i onda ti tamo izgleda neko čudovište. I onog momenta kad se upali tamo svetlo ili kad ti skloniš ruku ti vidiš da to nema ništa tu. To je samo bila senka koja je tebi ličila na neko zlo. I ti si smatrao ono plašiš se toga. Međutim kad ti osvestiš šta je to tu, to nema više priče o dobru i zlu. Sve je dobro, ne može biti, nema ništa zlo, razumeš? Samo dobro postoji iz moje perspektive. Samo što ja ne vidim, za mene, recimo za mene nije dobro ono što nije u mojoj prirodi. Znači dobro i zlo je totalno individualan koncept koji ja smatram da se prerasta, ja sam to prerastao. Kaže, Ivana Karanfilovska, šta je sa nama koji ne vidimo taj svet kao pojedini iz grupe? Šta je sa vama? Kaže, misliš li da ste vi odabrani, joj, šta, ili sistem je obradio ljude i trebamo svi raditi na sebi da bi bili kao ti. Ja smatram kaže, šta je sa nama ako ne vidimo taj svet kao pojedini iz grupe? Pa ne znam šta je s vama, vi ste okej, svi kao što su i ljudi koji vide te svetove okej. Kaže, misliš li da ste vi odabrani? Ne znam od koga smo mi, ne znam koji smo to mi, ali kažem ja, ajde, ne znam od koga sam ja to odabrao, mene niko nije odabrao, ni za šta. Dobro, ili sistem, ne znam na koji sistem misliš, vjerojatno sistem života, mada život nije sistem, ali je obradio ljude i trebamo svi raditi na sebi da vidimo. Pa pazi, ja smatram da ne postoji ni sistem, niti ovo je moje Pa dobro, ne mogu kažem da je mišljenje, zato što je moje iskustvo. Iz mog iskustva, ja nemam iskustva o čemu ti pričaš ovdje. Ja smatram da ja nisam odabran, ni od koga, ni od čega. Ja jednostavno sam radoznao, izražavam moju prirodu kakav jesam. I to je to. Kaže, li sistem je obradi ljudi? Ja nisam vidio da je život pikirao nekog da odradi neku specifičnu stvar. To nisam vidio. Ako na sistem misliš na život.
Kaže, i trebamo svi raditi na sebi. Ja apsolutno ne mogu da kažem da li trebaju svi ljudi na ovom svijetu da rade na sebi da bi vidjeli kao što pod znacima navoda vidim ja u tim svetovima. Znači, to nije da ja vidim u tim svetovima, ja jesam u tim svetovima tad. Znači, ja pričam iz iskustva, ne iz nekog durbina tamo što ja gledam. Tako da, ko hoće da vidi takve stvari, da iskusi takve stvari iz bilo kog razloga, ja pretpostavljam da sigurno da može. To je moja pretpostavka, ja to ne znam da li svi mogu. Ali ako hoćete da vidite takve stvari, da iskusite takve stvari, družite se sa takvim ljudima koji vas inspirišu. Ko voli da čita knjige, čitajte takve knjige, ali nemojte uzimati ništa zdravo za gotovo i za ozbiljno. Kapirate? Samo tako da vidim nešto. Znači, sve ovo što ja vama pričam, vi samo ne treba da uzimate ništa ni za ozbiljno, za zdravo, za gotovo, već da vam samo, ja ne znam šta će u kome ovo izazove što ja pričam, ali ako bi meni ovako neko nešto pričao, ja znam, recimo kad ja pričam s ljudima koji me inspirišu za ovakve stvari, koji mi pričaju nešto što ja nikad nisam doživio, ja kažem, čovječe, to bi bilo baš zanimljivo da doživim. Oni meni daju elana da ja to probam sam za sebe, da ja to vidim. Ja njima ne verujem. Nije to da ja njima ne vjerujem u smislu, a ja mislim da oni lažu. Nego ja hoću za sebe da ja vidim to, a oni me inspirišu sa tim mojim iskustvom. Tako da ja ne uzimam te ljude za zdravo, za gotovo i za ozbiljno što mi priče, nego me malo mi inspirišu. Tako da eto, kaže, da li bi svi trebali raditi? Kogod hoće može, to bi bio moj odgovor. Apsolutno da može, u određenoj dozi svi ljudi, ja pretpostavljam, to je moja pretpostavka arogantna, da svi ljudi mogu da iskuse tako nešto u određenoj meri. Neko može mnogo zato što ga interesuje to, neko može manje zato što ga manje interesuje. Eto, Lidija kaže, Ivana Karmelovsko, aha, ona odgovara ovdje, dobro. Aha, tebi su odgovorili dosta ljudi, super, okej. Okay. Pracu kaže, super, tamo sam jučer pregledao sve live-ove, bravo Munče, svaka čast. Kaže, svi su prva liga, hvala. Hvala ti Munče na lepim rečima, drago mi je što ti sviđa ove naše diskusije, druženje. Bracu kaže, meni su zanimljiva sva tvoja astralna iskustva, dobro, i način kako ih ti nama prezentiraš, druženje i pitanja, pa da bome, pa to se meni sviđa, da. Kaže, tematika je manje bitna, dobro. Kaže, baš volim da te slušam, lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav i tebi, brat. Ok, Monče. Hvala ti na ovom izlaganju. Baš je zanimljivo. Ok. Marija kaže, zdravo Marija, kaže, evo teme, kaže, bolest, to jest nesklad fizičkog tela. Ok. Da li dolazi isključivo sa mentalnog nivoa? Sa mentalnog nivoa? Ja smatram da ne dolazi isključivo sa mentalnog nivoa. Kaže, da li na astralu ima bolesti? Nema bolesti. Kaže, ne fizičke, s obzirom da nema tela. Telo imaš, telo možeš da imaš astralo, ali ono je satkano od misli i od osjećaja, od emocija. Kaže, jel je telo u astralu samo privid? Telo u astralu i jeste i privid, ali je također i stvarno. Zato što ima oba kvaliteta. Može da nestane i da se pojavi, jel tako? Tako da možda bude privid, a možda bude i stvarno. Oba kvaliteta ima. Kaže, da li vi koji često boravite na stralu. Ja ti odmah kažem da ja često ne boravim više na stralu. Ja sam često ranije boravio na stralu, sad ne. Kaže, da li vi često koji boravite na stralu znate nešto više o načinu izlečenja? To sam pominjao u prošlom live. Kaže, da li se odlaskom astral može doprinijeti izlečenju fizičkog tela? I kako? Apsolutno. Samim tim, ako ljudsko biće uspe da postigne astralnu svjesnost, da uđe u astralni svijet, sve boljke, bilo kakve prirode koje su ispod te svjesnosti, koja ta svjesnost obuhvata, znači i fizičku, i mentalnu, i emotivnu, i sve živo, ta astralna svjesnost, ona ih obuhvata sve, to je proširena svjesnost. Kad ti dohvatiš tu sferu astralne svjesnosti, astralnog svijeta, i kad ti osjetiš, kad ti razviješ svoje, malo po malo, svoje suptilno astralno telo, ta svesnost i to telo koje si ti razvio, ti kada se vratiš u fizičko, odnosno kad ponovo postaneš svestan fizičke realnosti, sve te boljke fizičke, da kažemo fizičke, one sad njima, neću da kažem svim,
ali 99% je tako bilo kod mene, njima već uzrok sam je očišćen, zato što je razvijena, sama svijest je očistila sve kao poplava ogromna koja, recimo, je izašla iz brane i sve prljavštinu očistila i svo kamenčiće i kamenje, i onda kad se ta poplava splasne, ono ostane, kako se zove, posle ogromne poplave, zavisi kako gde je, naravno, ali ja pričam u prirodi, ono ostane čisto, bistro i tako dalje. Znači, ta poplava je sve odmjela i onda kad se to vrati na tu malu rečicu, na fizičko, onda ti vidiš oko sebe ogromno prostranstvo očišćeno, pročišćeno i tako dalje. Tako da samo ljudi koji mogu da postignu astralnu svjesnost, oni su već, oni su već sama njihova ta svjesnost, bez njihovog neke analitičke te sfere, da ti moraš na specifičnim problemima da radiš, nego sve to nosi ta svjesnost. Ona sve to nije da popravlja, nego vraća u balans. U balans. I onda kad se ti vratiš, ti se vratiš u potpunosti izmenjen, razumeš? I ta tvoja svjesnost mnogo utiče na fizičko telo, brzo ga menja, brzo ga menja, brzo ga menja. Jer telo se prilagođava svjesnosti, ne prilagođava se svjesnost telu, nego se telo prilagođava svjesnosti. Tako da ti, mi kad odemo u astral sa tom, i kad se vratimo sa tom proširenom svjesnošću ovdje u fizičko, naše fizičko telo se prilagođava toj svjesnosti koja smo mi sad. Razumeš? I samim tim dolazi do tog što ljudi kaže, nazivaju izlečenje. U stvari, to je samo povratak u balans. Tako da ja sam, na primjer, savršenog zdravlja. Perfektnog zdravlja. Što ne mogu da kažem da je to sve zbog astrala, nego jednostavno održavao sam to u sebi i onda kad sam se vratio ovdje, određena hrana, određeni ljudi, određene situacije i tako dalje, meni je po to postalo malo odbojno. Ja sam onda ta prati osjećaj u sebi radeći i idući na mestima i dozvoljavajući sebi stvari koje mi odgovaraju. I to mi je uticalo na moje savršeno fizičko zdravlje. Zato što se ne bodem više, razumeš? Ne bodem se, ne bodem svoje srce nekim stvarima, ljudima, emocijama, mislima koji me uništavaju. Ne mislim na vodenje droga, ali i to je droga. Patnja jeste velika droga. Ali dobro. Eto, nadam se da sam ti odgovorio na to pitanje, Marija. Da pročitamo sve, pa ćemo se vratiti na komentare. Ako budemo stigli, jer ja već pričam koliko je ovo, 10, znači oko sat i po vremena. Ok, kaže Anabela, kaže šta god pričao, zračiš pozitivo. Anabela, kaže što je sasvim dovoljno da nas zaraziš. Ovo je neka pozitivna zaraza. Ja bih pre rekao samo malo svetlosti, ništa drugo. Da se i sami bolje osjećamo, svakako smo fokusirani. Hvala Anabela na komplimentima. Drago mi da se osjećaš dobro. Adela kaže, meni je sve super što pričaš. Hvala Adela, kaže, posebno zato što znam, spontan si, prirodan, čist. Što je najvažnije, duševno čist. Pozdrav. Pozdrav Adela. Hvala na komplimentima, nevjerojatno koliko komplimenta i lepih reči. Tuširate me lepotom, drugari, drugarice, hvala. Marijana kaže, šta god da pričaš, sve je super, u Bog te. Opet komplement, kaže, možda bi mogli nešto na temu fizičkih bolesti i kako ih iseliti iz svoje perspektive. Družimo se večera. Zavisi koja je bolest u pitanju, ali malo prvo sam joj pomenuo. Pazite, ne morate vidjeti da imate astralnu neku svjesnost da bi izlečili fizičke bolesti. To je jednostavno, ljudi. Fizičku bilo koju bolest je jednostavno vratiti u balans. Fizičkom metodom može da se uradi to. To jeste najsporije, ali jednostavno je najprirodnije, jer mi smo fizička bića sad ovdje dok smo. Ovdje smo mi sad fizička bića, imamo tu fizičku ulogu. Sad valjalo bi da ispoštujemo život, da malo fizički tome radimo samo. Ne da zanemarujemo toliko taj fizički život. Tako da, kažeš, na temu fizičkih bolesti. Pazi, razni lekovi postoje, ja pričam o pravim lekovima, znači ne o farmaceutskim i tako dalje, koji mogu da budu neka zamena za pravi lek. Ali za pravi lek je uvijek od prirode. Znači mi smo prirodna zemaljska bića ovdje na zemlji. Prirodna. To ne znači da smo mi napravljeni u nekoj laboratoriji i tako dalje. Tako da dobro na nas utiče priroda. Ko može da šeta prirodom, da udiše prirodan vazduh, da...
da jednostavno bude u prisustvu nekih prirodnih stvari kao što su biljke, kao što su životinje koje nisu u kavezima, nego koje su slobodne životinje. Sve oni odašilju te vibracije prirodnosti i harmonije. To i kad smo mi u prisustvu takvih bića i takvog ambijenta, to na nas utiče da i nas malo balansira, utiče na nas. Jer pazite, to su sve uticaji na čovjeka, sve utiče. E sad samo zavisi da li utiče u nekom pozitivnom ili negativnom smislu. Drugim rečima, u smislu nekog balansa i harmonije ili disharmonije i disbalansa. Tako da ovo što ja pričam, ovo nije lek za sve boljke ljudske, ono, idi u prirodu i tako dalje. Zavisi koje bolesti. Različite bolesti imaju različite uzroke, tako da treba se uvijek baviti uzrocima bolesti, a ne samoj bolesti. Razumeš? Znači, recimo, ako neko sad, na primjer, ima grip, recimo. I sad ti, ako bi se ti bavio uzrocima sad, ako bi se mi bavili uzrocima, samo sad kažemo grip je bolest, ajde. Mislim, grip nije bolest, ali ajde da kažemo grip bolest. Bolestno sam kad kažem imam grip. Ok. Bavljenje posljedicom, a ne uzrokom. Bavljenje posljedicom bi bilo da mi nekako silom probamo da spustimo temperaturu tijela, zato što on osjećamo da gorimo i tako dalje. Pazite, to sad nije dobro. Zato što mi to ako spustimo tu temperaturu, tijelo je namjerno podiglo tu temperaturu zbog nečega. Znači, ono zna što to radi. To je najvjerovatnije da ta temperatura ne odgovara tom nečemu što nam pravi disbalans u nama, u našem fizičkom telu. Ja sad neću da pričam o bakterijama, o virusima i tako dalje. Znači, ja samo pričam iz svoje perspektive kako to meni izgleda. To je najvjerovatnije tako, telo je vrlo inteligentno. Ne radi ono to za džabe. Tako da, ja bi se pre bavio uzrokom nego posljedicom. E sad, kako da se baviš uzrokom, recimo, lupam gluposti kod gripa? Pazite, kod gripa to je već stanje koje smo mi smo već doveli sami sebe u to stanje. Ja, na primjer, ja nemam grip više. Ja uopšte ni jedne godine nemam grip, meni curi iz nosa, kad je hladno vreme, promjena vremena, sve to tako dalje, zbog sinusa, koji su mi savršeno čisti, sve to stoji, ali u određenim momenti da to mi se desi, ali nemam grip. Ne ležim ono, ne znam, nija 5 dana, 10 dana, 2 dana i tako dalje. To ne zato što sam ja neki super čovjek, nego ja sebe ne dovodim u situaciju svoje fizičko telo da bude u disharmoniji, disbalansu, da onda određeni drugi organizmi koji jednostavno nisu zli, te bakterije, ti virusi, nego oni su opazili atmosferu nama koja njima odgovara, gdje oni mogu da se hrane tim slabim ćelijama, bolesnim ćelijama i tako dalje. Razumeš? I onda nam oni ti prave probleme. Tako da nije rješenje da mi se borimo protiv tih nekih virusa i bakterija, nego da svoje telo ne zatrpavamo hranom koja mu ne odgovara. Da ne izlažemo svoje telo situacijama koje ne odgovara, na primjer stresom. Ili, dobro, neću sada pričam o nekim mislima, ali po stresom da kažem. Tečnostima kojemu škode. Naprimjer, ja ne kažem za sve, ali naprimjer alkohol kod mnogih ljudi škodi ljudima. Mnogo im škodi. Ja neću da kažem da su ti ljudi bolesni i tako dalje, ali oslabljuje ti imunitet. Kad se mnogo koristi i malo, ali ako ga malo koristiš, onda ga malo oslabljuje, tako da on to pregazi. Naprimjer, također, ja neću sada pričam jer o tim stvarima duboko, zato što ne želim ja nikog da upirem prstom, to valja, to ne valja. Ima ljudi koji piju ceo život, vidim da su duhovni, bre, znaju sve živo, razumeš? Pričam s njim, osjećam se savršeno, fantastično, i puše cigare i piju, sve to stoji, znači odgovaraju. Malo njihovom telu ne odgovara, ali to njih boli dupe. Ali ja pričam o balansu o telu tim bolestima. Znači, nemojte dovoditi svoje telo u stanje slabosti. Jer ono kad je slabo, ono je meta za ta druga bića, nama nevidljiva, koja jednostavno naprave svoj dom u tom našem fizičkom telu i onda posle toga ne možemo lako da ih izbacimo odatle. Moramo da ponovo da unosimo te zdrave stvari, na primjer kad čovjek ima grip, ja lupam sad pričam, ajde. I mislite da će taj čovjek, ako je iole zdrave pameti, da roka roštilj, da roka meso, da roka tešku hranu i tako dalje, nego se pije, jede se supica, piju se limunade, piju se čaju, jel tako, lagana hrana. E pazi, ja vas pitan što? Što? Zato što se tako pomaže našem organizmu, ne zatrpavamo ga teškom hranom, da on mora da se bori sa tom hranom, sada je on vari, da izbacuje elemente koji nisu dobri toj hrani, kojih je mnogo, i da vam ubacuje neke dobre. Razumijete, da mu ne otežavamo posao, da mu olakšavamo posao sa tim.
Jer on će sam da se izbori, samo nemoj da mu otežavaš, o tome se radi. Tintelo je izuzetno inteligentno, ne moramo mi mnogo da mu pomažemo, samo ne treba da mu odmažemo. Tako da, eto, to je moj pogled što se tiče fizičkih bolesti. Pazite, ja pričam o gripu, ne pričam ja o raku i tako dalje, to, ja bi mogao i o tome da pričam, ali ova grupa nije namenjena za to. Tako da, to možda nekom drugom prilikom u nekoj drugoj grupi ili sa nekim drugim, nema veze. Eto, to je što se tiče fizičke bolesti. Nina kaže, Nina Ilić kaže, ona je nova članica, kaže, mogućnost viđenja budućih događaja, na primjer imatelje, ili ste samo posmatrač jedne scene u astralu. Astralu, ono što ti vidiš u astralu ne može da bude ni budućnost, ni prošlost, ni ne znam nija šta. Ti pričaš, ti ovdje postavljaš pitanje za fizičko, za budućnost fizičkih događaja. Razumeš, ti mene ne pitaš budućih astralnih događaja, budućih mentalnih događaja, budućih događaja na nekom drugom svetu koji nije fizički i tako dalje. Znači ti pitaš mene za fizički svet. I sad ti mene pitaš u astralu koja je dimenzija, koja je van fizička dimenzija. Znači nemaju dodirnu tačku ovako nikakvu. Jedina dodirna tačka im je naša svjesnost koja nije ni fizička ni astralna, ona je transcendentalna. Znači ona može da bude i gore i dole, to je put koji mi idemo, znači to smo mi, ta svjesnost. Ti sad mene pitaš da li ja mogu da vidim buduće događaje fizičke u astralnoj svjesnosti. Ja ti kažem da ja to nikad nisam probao. To je moj najiskreniji odgovor. Nekako nikad nisam probao to zato što me nikad to nije interesovalo. Ja sam, kad sam htio da saznam prošlosti, šta se dešavalo, ja sam dobio automatski informaciju odmah kao znanje u astralu. Razumeš? Koje sam ja mogao, ako mi se ćefnulo, da napravim scenu od toga, da kažem ok, želim da vidim to i da se to krene, da se stvara ispred mene. To sam mogao da uradim. Ali to ne znači da sam ja stvarno u toj prošlosti, nego da to znanje, tu informaciju koju sam ja dobio od te astralnog ambijenta, od te više svjesnosti, da sam ja napravio svoju neku projekciju kako to izgleda, razumiješ? Tako da je to, ovo pitanje što si ti postavila zvuči fantastično i nekako dobro, ali ja ti kažem da astral nema veze s fizičkim, razumiješ? Tebe, ti kad si u astralu, tebe ne interesuje fizičko. Ja to ne mogu da ti objasnim ako nisi bila u toj svjesnosti. Uopšte te ne interesuje, zato što je to toliko neverovatno stanje svjesnosti. Gdje ti jednostavno možeš da imaš bilo kakvo iskustvo i da ti upoznaš bića koja su transcendentalna, znači nema fizički nikada, tebi postaje fizički događaj smiješni. Ne glupi, nego smiješni naspram toga. Ti kad se vratiš u fizičko, tebi ovdje, kao što i meni ovdje, ti je bitni događaj, sve to stoji. Razumiješ, samo što si malo opuštenija. Kažeš, ili ste posmatraš jedne scene u astralu, možda bude, posmatraš mnoštvo scene u astralu, iz mnoštvo tela. Možeš da uradiš to, ali što se tiče viđenja budućih događaja, to astral nije dimenzija za te stvari. Mentalna projekcija može da vidi i akaša, pričali smo o tome, znači, ali to nije da ti vidiš, nego ti znaš. Ti imaš znanje mogućih budućih događaja kao potencijalnosti, razumeš? Šta može da se desi? Ne da će to da se desi, ti ne znaš šta će da se desi, zašto budućnost ne postoji. Tako da, eto. To je moj odgovor, Nina, ako sam ti malo približio, drago mi je. Dobro, dobila si ti dosta odgovora na tvoj komentar. Ekstra. Dobro, sve tišine, kaže, kako sijati poput žene na slici koju si postavio. Uđi u astral i sijat ćeš. Baš tako. I u fizičkom ljudi mogu da sijaju, vrlo slično ovako, ali baš na ovaj način u astralu, zato što sve ima svoj sopstveni sjaj. I ti kad se fokusiraš na to, ono, sve više i više možda vidiš tog sjaja, i ako se maksimalno fokusiraš, sve što vidiš je svjetlost. Mnogo dobra stvar. Marija ti je dala odgovor, kaže, pozitiš ko... Dobro. Okej. Okay. Nina kaže, jupi, dobro, Nina. Vesna kaže, prevazići tugu, bol za srodnom dušom koja izgleda da otišla. Gdje znaš da je deo tebe odnela? Kako da prevaziđeš tugu i bol i tako dalje? Pa tako što ćeš osvestiti da ta osoba nije tvoje vlasništvo, niti ona odnela deo tebe, niti je ona potrebna da bi ti bila osjećala sreću, bilo kakvo ili ljubav.
nego su to jednostavno bića koja u nama, pričam iz svog iskustva, to su bića koja nama podstaknu i inspirišu tu ljubav koju mi osjećamo i tu jedinstvenost sa njima koju mi imamo, i onda oni možda odu, možda ne odu, ne znam nija šta, ti, vjerovatno je tvoja otišla, to što ti kažeš, ta osoba tebi draga otišla, i onda ti osjećaš tugu. To je normalno za ljudska biće, to se također prerasta, sazreva se to opušteno. Kad kažeš gdje je odnela deo tebe, ja ne mogu da ti pomognem u ovom, u ovom tvom pitanju. Ja mogu da ti kažem iz mog iskustva da srodne duše, tako da ih nazovemo, ta, odnosno ljudska bića koja su nam izuzetno draga, sa kojom smo ostili izuzetnu povezanost, ljubav, znači sve najlepše i najbolje, da kažemo, ovaj, srodne duše, i recimo ako smo se rastali posle toga ili su oni umrli ili nema veze šta se desilo. U početku sam i ja patio, dok nisam krenuo da obraćam pažnju na sebe mnogo više nego na njih, razumeš? Ne da sam ja sebičan, da ja gledam samo sebe, nego da ja vidim odakle proističe ta ljubav i ta tuga. Ko to pati? Kad kažem ja patim, odakle izlazi to, razumeš? Da ti malo više svesnosti imaš o sebi. Jer ti kad kažeš patiš za nekim drugim, ti mnogo mislima, jer pazi, to su misli koje ti iritiraju, ta osjećanja u tebi, ovaj, traže da ti se neko vrati, kao da si zavisan od tog nekoga. Razumeš, to je nezrelost emotivna, ništa drugo. Ne da kažem da si ti nezrela, nego taj primjer koji ti pominješ meni, ovaj, tako izgleda, ništa drugo. Tako da malo samo pogledaju sebe, odakle, gdje ti osjećaš tu ljubav? Ti osjećaš tu ljubav tamo negdje od te osobe ili osjećaš u sebi, u svom srcu? I tu tugu isto, znači sve ti to osjećaš u sebi. Kad kažeš da znaš da je odnela deo tebe, tu neću da ti se mešam, apsolutno to je tvoja lična stvar. Ako je odneo neko deo tebe, ako je to moguće da neko uzme deo tebe i odnese, eto. Ali dobro, ti pričaš o osjećanju. Ja ti kažem, samo malo počni da se baviš sobom, svojim osjećanjima, gdje su, odakle dolaze. Ne što se desilo, šta se desio, ili mišljenje o nečemu drugom ili nekom drugom, nego posveti kad ti dođe ta emocija, taj osjećaj, to što ti kažeš, prevazići tugu i bol, tako što nećeš bežati od toga, nećeš praviti izgovore što je to tako, nećeš analizirati, nego samo dozvoliti sebi da budeš tužno. I vidjet ćeš što će, ne samo da će da ti nestane, nego će se pretvoriti u mir neki u tebi, da ćeš ti znati, oni su tu gdje treba da budu, ti si tu gdje treba da budeš, a svakako vi ste povezani neraskidivim tim vezama, kao svi ljudi koji se vole. To je prava vrsta povezanosti koja nije zavisnost, nego prava povezanost između ljudi. Znači ti, kad recimo, ako je tvoja ta draga osoba napustila fizičko telo, ti također, ako se desi da napustiš fizičko telo, ti možeš biti siguran da ćeš ih ponovo vidjeti. I ne vidjeti, nego imati iskustva sa njima, znači ujediniti se sa njima. Ja ti ovo pričam iz mog ličnog iskustva. Tako da ovo nije da ja tebe tešim, ja ti zaista pričam iz iskustva da je to tako. Život je toliko dobar i harmoničan, samo kad se malo posvetimo pažnje onom ko doživljava život nama samima. A čim ti gledaš fenomene i druge ljude mnogo više nego sebe, onda mnogo velika patnja dolazi, znaš, iz toga. Tako da ti predlažem samo da se posvetiš malo više pažnje sebi i tim emocijama što osjećaš. Nemoj da ih analiziraš, nemoj da ih potiskuješ, da bežiš od njih. Kad si tužna, tužna si i boli te uvo, budi tužna. Ali nemoj mislima da se vraćaš, jao, da mi je on ode. Pusti to na sekundu, na minut pusti to. Eto. Nadam se da sam ti odgovorio malo oko toga. Znam, ovo je malo opipljiva tema, kako da ne. Ljubav i tuga. Denis se kaže, na koji način kontrolisati i regulisati da misli ne upravljaju tvojim životom? Tako što ćeš, Denise, skontati da misli zaista ne upravljaju tvojim životom. Misli mogu da utiču na tvoje akcije, reakcije i osjećanja, ali misli ne upravljaju ničijim životom, ni tvojim, ni mojim, ni od bilo kog drugog bića. Misao je, to je neki signal koji proističe iz nas, jedan određeni signal, kao fenomen neki koji mi možemo da opažamo. Kaže, na koji način kontrolisati i regulisati? Ja ti predlažem da ne kontrolišeš misli, da ne pokušavaš da ih kontrolišeš, niti da ih regulišeš. Nego kad ti dođu misli,
ti možeš samo da postaviš sebi pitanje, bilo koja misao, pozitivna, negativna, kakva god da je, samo postavi sebi pitanje kad ti dođe ta misao. Odakle dolazi ova misao? I ćuti. Ćuti. Nemoj ništa da odgovaraš. Odakle dole, recimo, dođe misao, jao, trebao sam ovo i ovo da uradim, nisam radio dobro. Onda kažeš, aha, okej, odakle dolazi ova misao? Pazi, doživjet ćeš mir u tom momentu. Nije to prosvjetljenje, nego doživjet ćeš mir, onda ćeš više, opazit ćeš osjećaj. Nećeš biti više misao u prvom planu. Opazit ćeš osjećaj. Misao će ti biti samo izgovor da dođeš do osjećaja. Jer, pazi, mnogo je bolje da se fokusiraš na osjećaj nego na misli. Mnogo bolje, jer osjećaj je osjećanja, čak i emocije, ali osjećanja najviše su viši oblik života. Mnogo viši oblik života kroz koje ljudi mogu da žive, kroz osjećaj. Tako da nemoj da kontrolišeš misli, niti da ih regulišeš, niti bilo šta. Ti ih dovedi u pitanje samo. Dakle dolazi ova misa o meni? Odakle? Ne dolazi ona odatle od tamo. Znači, odakle proističe ta misa? Odakle dolazi? Tako da ćeš ti i sama sebi dati moć sa tim, jer ćeš vidjeti dolazi iz tebe, a ujedno ćeš se i smiriti. Razumiješ? Jer neće biti više fokus na to onome što ti ta misa priča, nego odakle dolazi ona. Tako da ćeš, sa time će ti se smanjiti protok misli koji te ometaju. Eto. Adisa kaže, bole, samo pričaj šta god, sve je super. Adisa komplimentuje. Dobro, Adisa. Irena kaže, pozdrav iz Dalmacije. Kaže, imaš dar da objasniš neobjašnjivo. Hvala, Irena. I da to tako jednostavno zvuči. Dobro, kaže, nemoj prestati. I da ton tvoj glasa, način govora, izbor reči, sve je tako usklađeno, uživam i upija. Hvala Irena na divni, ovo nevjerovatno, koliko komplimenata su u mom smjeru bačeni. Hvala vam ljudi, sam ne znam biti ljeg. Ok. Srđan kaže, Tosović kaže, ajde rođači, jedva čekam live, nemate ko gume za sanke. Evo, momče, tu smo. Dobro. Ja jesam, dobro ime. Novi član, kaže, pitanje, da li si nekad pitao biće za strane ravni? Neko pitanje o Bogu. A, ne u smislu monoteističke religije, dobro, nego kao neku širu sliku. Da li astralne ravni imaju tu egzistencijalnu nit da ispituju stvari, a najviše me za Boga interesuje? Ok. Momče, ja ću ti reći iz mog iskustva, ja ti toplo predlažem da ne uzimaš ništa zdravo za gotovo što ti ja pričam. Ja ti zaista samo pričam iz svog iskustva. Apsolutno možda bude drugačije za nekog drugog. Pazi. Za to što ti kažeš sa stanovnicima iz astralne ravni, kako mi to smešno zvuči u pozitivnom smislu, zato što mogu da je zamisli, oni su tamo u nekim astralnim gradovima, piju astralne kafice, šetaju astralnim putem, žive u astralnim kuća, oni su stanovnici. Okej. Da li sam ih pitao neko pitanje o Bogu? Pazi, onog momenta kad ti muče... Kad ti pomisliš nešto u astralnoj svjesnosti, ja pričam u astralnoj svjesnosti ne niže astrala, to jest kako to zovu popularno, eteričnog nivoa, nego stvarno astrala, znači kad ti doživiš tu svjesnost, kad imaš astralnu svjesnost u astralnom svetu, gdje jednostavno tvoje misli se manifestuju, tvoja osjećanja, bilo kako pitanje, bilo šta, znači je jednostavno instantno se dolazi do odgovora, da bilo kako. Sad tvoje pitanje, da li sam ja pitao neko biće iz astralne ravni pitanje o Bogu. Ja ću ti kažem da u početku, u tim mojim početnim, tim astralnim putovanjima, astralnim iskustvima, ja sam se fokusirao na druga bića, mnogo više nego na sebe. Ja sam od njih tražio odgovore tad. Malo pre sam pričao o ovome, o nečemu sličnom. I oni su meni pričali, ja nisam o Bogu pitao, ali pitao sam o nečemu, o moćima, s ovim, kako se zove, sposobnostima, o bićima koje su moćne i tako dalje. Nije mi Bog padao na pamet iz nekog razloga. Ali sve što sam, bilo kakve odgovore koje sam ja dobio od njih, oni su uvijek to meni pokazivali na licu mjesta.
mogli smo da doživimo to šta oni meni pričaju, šta oni meni... Nije to da su oni mene odveli u neku višu sferu ili nižu sferu pa da mi pokažu, nego su na licu mesta mi to proizveli, doizveli, razumeš? Mi smo odjednom se stvorili u takvom ambijentu i oni su mi pokazali to. Imali su neka bića koja nisu htjeli ništa da mi pokazuju, ali onako jesu, to je tako izgledalo. E sad, pazi. Ovo je indirektno odgovor na tvoje pitanje. Onog momenta, ne momenta, ali vremenom i iskustvom, kad se ta svesnost, da kažem moj, ajde da je prisvojim, da kažem ta moja svesnost se razvijala u astralnom svetu, i jednostavno kad sam više počeo da obraćam pažnju na sebe, a ne na druga bića i tako dalje, koje su i dalje postojale, ali više mi se obraća pažnju na sebe, ja sam shvatio da ja mogu da odgovorim na bilo koje svoje pitanje. Nema veze koje je bit, nema veze šta je. I sad, što se tiče recimo božanstva, bilo kakvih, meni je uvijek bilo privlačno pitanje o božanstvima, ne o Bogu, nego o božanskom nekom kvalitetu, o nečemu što čini biće božanskim. To je meni bilo od uvijek zanimljivo. Ja sam sam zapitao sebi u astralu mnogo puta kako bi to bilo da sam ja božansko biće, čisto biće koje je moćno, koje je svevideće, sveznajuće i tako dalje. I onda sam dobio takva iskustva. Tako da moj odgovor je indirektan na ovo tvoje pitanje. Ja ti predlažem da ako se desi da uđeš u astralni svijet, u astralnu svesnost, ili, pošto mene to lično ne interesuje, ne mogu ja da ti budem medijator za to pitanje, ja ti samo govorim kako ti možda dođeš sam do toga. Moja pretpostavka je šta bi se desilo ako bi ti pitao ko je Bog, šta je Bog, gdje je Bog, kako Bog izgleda, bilo kako pitanje o Bogu u astralu. Pazi, to ne bi trebalo drugo biće da ti priča o tome, kad bi ti bio u tom nivou svjesnosti proširene, prave, astralne svjesnosti, zrelosti te. Ti bi mogao da doživiš, da imaš iskustvo te božanstvenosti, možda čak iskustvo Boga. Razumeš? Ja nisam, zato što mi nije bilo blisko to ja, meni je blisko kvalitet božanstvenosti. Odakle proističe to božanstveno? Jer je za mene Bog uvijek bila ličnost neka, neka ličnost. I to još muškog roda, razumeš? Znači, jednostavno nije mi to bilo logično. Ali božansko, kako kažemo nešto, ili božanstveno je, to je meni bilo zanimljivo. I ta pitanja sam ja pitao. Tako da, ako bi pitao pitanje, ovo je moja pretpostavka sad, moći, ne pričam više od iskustva. Ako bi ja sad pitao u astralu, gde je Bog, ko je Bog, da li ja mogu sada pričam sa Bogom, ja pretpostavljam da bi odmah krenulo to iskustvo da mi se pokaže. Razumeš? Znači, ne da neko drugi zna pa da mi kaže. Nema potrebe za tim. Ja sam u tom stanju svjesnosti da mi je sve dostupno to. Razumeš? I onda ja mogu sam da doživim to. Tako da to je možda dobro pitanje ovo za tebe lično. I možda bi zaista bilo interesantno ako bi ti ušao recimo u astralnu svjesnost da pitaš o Bogu. Jer bi ti bukvalno mogao da imaš svoje lično iskustvo. Ne bi više bilo fora da ti veruješ nekom, znaš, možda jeste, možda nije, nego ti sad znaš. Ti sad znaš. Jer nije više, Bog onda prestaje da bude uslovljen verovanjem, da ti moraš da veruješ u njega, a on je sad odjednom poznat, razumeš? Odjednom može da ti bude poznat, da ti znaš, znači verovanje je sazrelo u znanje. To je ultimativni cilj svakog verovanja za mene je znanje, spoznaja, da ti više ne moraš da veruješ, ti sad znaš. Eto. Ivana kaže, pozdrav Božidare, gledala sam to intervju sa Nemanjom i baš mi se svidalo. Pa, imam dva pitanja za tebe. Dobro, Ivana. Kaže, prvo, znam da si pričao da si u astralu, osim astralnih bića, viđao i ljudska, pa me zanima, da li postoji mogućnost da tamo upoznaš neku osobu koja je isto kao i ti ušla u astral? Da. Kaže, da ti kaže kako se zove, dakle, i da se posle upoznate, nađete u fizičkom svetu. Ja pretpostavljam da je moguće, ali ja nikad to nisam pitao drugo ljudsko biće. Vrlo redko, je meni se redko to desilo. Prvi put kad mi se desilo, ja sam osjetio neverovatne namere od tog ljudskog bića. Znači da je ušlo sa nekim namerama jedva i da je malo teže od mene. Malo je teže od mene. I ono kad smo se opazili, ono se telo da zna više o meni. Tako da, ali ne više o meni u fizičkom svijetu, nego više o meni tu da jesam. Tako da, recimo, upoznali smo se u astralu,
Ja sam osjetio energiju tu ljudskog bića, ali to što ti kažeš da se upoznate, da se nađete u fizičkom svetu, ja to biće prvo koje sam upoznao nije bilo iz ovog ovde sa zemlje. Ono jeste imalo fizičko, ima fizičku inkarnaciju negde u nekom svetu, ali nije sa zemlje ovde. Ovo mi što mi nazivamo zemlja, jer zemlja ima mnogo svojih aspekata, mnogo koja su fizička dosta. Uopšte neću da pričamo o ravnoj zemlji, kako se zove, o planeti zemlji, nego ovo je više priča o ravni, o zemlji kao beskonačnoj ravni, ova priča. To je jedno od mojih iskustava koje možda budem podelio nekad sa ovom grupom. Ali vidim da su dosta ljudi drže ta uverenja za koje jednostavno možda nisu za ovu priču. Dobro, tako da može, ovo je moguće što ti kažeš, ali nikad mi nije padalo to na pamet, nikad. Jer uvek je bilo toliko fascinantno upoznati drugo ljudsko biće, jer je nekako uvek je bilo šta se sada se desi, zato što je to biće takođe isto nevjerovatno svesno i moćno kao i ti. I sad sve zavisi od namere. Ako ti osjetiš radoznalost kao što si ti, što to mislim, još nije desilo da upoznam drugo ljudsko biće u astralu koje je jednostavno radoznalo kao što sam ja, nego uvek su imali neku nameru. I posle toga ih više nikad nisam video, samo jednom. Što ne znači da oni nisu izašli u astral, nego nismo se jednostavno našli posle toga. Vjerovatno da je, znamo čemu se to radilo. Ja sam tad imao isto takođe neke blage namere i zbog toga smo mi mogli da se opazimo. Nisam bio čisto radoznao. A ova ljudska bića koja su jednostavno radoznala samo, da nemaju neke namere, to je vrlo retko u astralu sam sretao to. Ne mogu da se setim uopšte da sam sretao. Ja imam osjećaj da je se tako nešto desilo, ali mentalno ne mogu da se setim uopšte. Kaže, a drugo, da li kad ulaziš u astral, ok, slušati bilo kakvu vrstu muzike, ti ne čuješ muziku, onog momenta kad se odvojiš od tela, ti više muziku ne čuješ. Kad se odvojiš od tela, po znacima navoda, fizičko, u drugim rečima, kad postaneš svestan svog suptilnog tela, za tebe fizičko više ne postoji. Ti samo ovlaš, možeš da vidiš svoje fizičko telo na momente. Onog momenta kad ti izađeš iz svoje kuće ili gdje god da ti stojiš, zavisi koju metodu i koji ulaz koristiš da uđeš u astral. Možeš preko snova, možeš u fizičkom neprekidnom svesnošću, da legneš i da dišeš, da brojiš ovce, ne znam ja šta, dok telo ne ode spava pa ti ustaneš. Tako da, vrsta muzike ti služi samo da te uvede, da te opusti u tako nešto, znaš. Neće ona da ti oboji astralno iskustvo, zato što je astralna dimenzija je van fizičke, a svesnost u sebi neće da ponese neku muziku, nego samo svoj kvalitet, ono što jeste. Da li bi trebala da bude neka tipa vezana za meditaciju? Muzika možda bude super stvar za opuštanje, za opuštanje tela, za ulazak u sve to, ali onog momenta kad mi uđemo u to, to prestaje da ima bilo kakav značaj. Kaže, hvala unapred na odgovorima. Eto, Ivana, ako slušaš, možda si dobila neku informaciju. Jeste interesantno pitanje, da, slažem se sa Ninom. Evo da pročitamo. Možda sam trebao se posjeti malo pitanjima, ali već 2 sata pričam, tako da bih volio da pročitam zaista iz posta ovde sve i da odgovorim, pa ćemo vidjeti ako bude vremena za pitanja ovde, za komentare. Veljko kaže, stalno se pitan šta se dešava sa nama za vreme anestezije. A, zadnjoj operaciji kao da sam bila negde. Dok su me lekari budili, čula sam glasove koji me mole da ostanem još. Zašto ja zaboravim sve što mi se događa? Hvala vam naprijed. Zašto zaboraviš sve što se događa, to ne znam. Veljko momče, kaže, ali stalno se pita šta se dešava za vreme anestezije sa nama. Pa pazi, anestezija, to je... Pazi, ti si dalje u fizičkom, dok si ti pod anestezijom. Može da se desi da ti doživiš van telesno iskustvo, jer to je bukvalno kao veštačko induciranje opuštenosti telesne. Razumeš? Da ti ne osjećaš svoje telo. I onog momenta, ako ti u potpunosti prestaneš da ga osjećaš, e tek onda može da nastane van telesno iskustvo. Kaže, zadnjoj operaciji kao sam bila negde. Kao da sam bila negde. Sad ti ne kažeš gde ni šta. Ali kažeš bila, ti si žensko. Ovde piše vel... A ovo je deljeni profil. Aha, izvini, molim te. Okej. Kaže, glasove koje me mole da ostanem još. Ne znam šta to može da bude. Može mnogo iskustava takih da bude. Ali eto, šta se dešava za vreme anestezije? Zavisi, zato što neki ljudi pod anestezijom i dalje imaju telesni osjećaj. Nisu u potpunosti ono da ne osjećaju telo. Ako u potpunosti prestanu da osjećaju telo, to je
to je etapa posle koje kreće van telesno. Znači, ne možemo da osjećamo i fizičko telo i neko tamo astralno telo. To je zato što su to dve različite nivoa svesnosti su potrebne za tako nešto. A mi, naša svesnost je samo jedna. Možda ti nisam baš odgovorio na ovo, ali ne znam kako drugačije da govorim. Eto, to je to. Odgovorila ti Anja nešto, vidim ovdje. Da, za vreme anestezije, kaže, bila budna, skružila po nas, sve sam slušala šta priča. To je zato što si bila i dalje telesna. I dalje si ti osjećala telo, međutim, taj receptor za bol ti je bio izolovan sa tom substancom koja je tebe iz tog razloga nisi osjećala bol, razumeš? Samo zbog tog receptora. Mislim, ovo je uopšte poznato. Kaže, ja bih volio da mi neko objasni to. Fizička pojava. Makar iz moje perspektive gledano. Ja nikad nisam doživio to, tako da neću da kažem da je to 100% to. To je moje mišljenje. Nedica kaže, ljubav svima. Dobro, Nedica. A Zoran kaže, satanizam u praksi zato što tema intrigira. Satanizam u praksi. Nemam iskustva sa satanizmom u praksi. Satanizam bi trebalo da je... Sad ne znam da li je to religija ili praktikovanje određenog... pa ne znam kako bi to nazvao, ili određena neka praksa, ali možda je religija u pitanju. Satanizam, samo ime kaže o satani, e sad, satana je za druge ljude druga značenje ime, ima na Wikipediji, može svako to da pogleda šta je. Ja ne bih ulazio u to, ne zato što je to neko zlo ili dobro ili korisno, ili ne, jer jednostavno ja nemam nikakav iskustva vezan za satanizam. Nikako. Ja sam samo čuo od jedne prijateljice šta je se sve dešavalo dok je ona bila u toj jednoj grupi sa tim ljudima koji se bave satanizmom, i ono to što mi je pričala, to je bilo onako, pa ne znam, nije mi bilo pretjerano interesantno. Kažeš, tema intrigira. Pa mene momče ne intrigira, ne znam, ne zamerim, ne znam stvarno šta da ti odgovorim. Nemam apsolutno nikakvog iskustva vezano za satanizam. Nikako. Anita kaže, malo više o razlici lucidnog sna i astralne projekcije. Mogu ukratno ti kažem. Lucidan san. Lucidan san je onog momenta, znači, kad ti sanjaš, kad si ti ono malo nesvjestan, samo posmatraš stvari koje se dešavaju, nemaš svjesnost o samoj sebi i onda postaneš svjesno sama sebe. To je bukvalno lucidan san, to znamo šta je. A astralna projekcija je, odnosno lucidan san je, to je dimenzija u nama samima. Mi se ne projektujemo tamo negde, van. Lucidno sanjanje ili san je naša unutrašnji, naš svet, naša unutrašnja dimenzija. Jer svjesnost, ona nije samo svjesnost da gleda ovako s polja. Ona ima unutrašnju dimenziju, ta svjesnost. Razumeš? To ne, što nije lokalno nigde, znači to je jednostavno sam kvalitet, ta prirodnost nije ne, taka, da ima unutrašnju tu dimenziju. E ta prva dimenzija te naše svjesnosti, to je to sanjanje. To je to sanjanje. Dok smo u fizičkom, mi to tako opažemo. Dok smo u fizičkom. Kaže, i astralne projekcije. A astralna projekcija, samo tim je kaže projekcija. Znači, tvoja svijest je na neki način projektovana negde, sa određene tačke, i onda, pazi, samo ime nije baš istinito. Zato što to bi značilo da se ti projektuješ iz fizičkog u astralno, da si ti dalje u telu, ovdje samo tamo projektuješ nešto. To nije tačno, zato što ti više nisi uopšte povezan sa fizičkim kad si ti u astralu, razumeš? Uopšte nisi povezan sa fizičkim. To ne znači da si ti otkačen od fizičkog, nego da ti jednostavno više ne opažaš to fizičko, ono za tebe više ne postoji u tom momentu kad si ti u astralnoj projekciji. Znači, astralna projekcija je spoljašnji događaj, fenomen spolja, negde spolja. A san i lucidan san je unutrašnja dimenzija. To je velika razlika između te dve stvari. E sad, ako bi mi neko dalje pitao kako da objasnim, ja sam imao sigurno dva ili možda čak i tri live da sam ovo detaljno objašnjavao. Ljudi koji su smatrali da je lucidan san također astralna projekcija. Ja mogu sada vam kažem, evo, vrlo mali primjer za minut, završavamo. Pazite, lucidan san, nama je potrebno da odemo da spavamo, jel' tako? Znači, to s tim se svi slažemo. Ok. Odemo da spavamo, dođe do prekida svjesnosti.
ti ne znaš kad si krenuo da sanjaš, jel tako? Ne možda kažeš sad sam krenuo da sanjaš, zato što nema početak nekako, samo si uplovio u to, ne znaš odakle, nikako. Ok, postao si svestan u snu, u lucidan si u snu, svestan si postao sebe. Pazi, to je lucidan san. E sad, kad bi neko rekao da, to je, ma to je astralna projekcija, nailazio sam na ljude koji tako pričaju. Možda je za to njih astralna projekcija, znači neću ulaziti u to, za mene nije. Pazi, astralnom projekcijom ti, ne mor, ti možeš da uđeš preko lucidnog sanjanja u astralni svijet, ali ne moraš. E sad ću da ti navedem ogromnu razliku između lucidnog sna, da ti razjasnim to ako ti nije toliko jasno, između lucidnog sanja i astralne projekcije. Ti astralnoj projekciji ne moraš da ideš da spavaš, razumeš? Ne moraš da uđeš u san da bi ušao u astral. Je li tako? Ti možeš da odeš da legneš i kad prestaneš da osjećaš svoje telo, ti odjednom ti ne gubiš svesnost. Ti nisi otišla da spavaš. Ti si dalje svesna. To može da se desi, da ustaneš sa svojim suptilnim telom i da kreneš da imaš astralno iskustvo. To može da se desi. To je jedna od metoda gde može da se doživi astralna projekcija. Razumeš? A jedino kako možeš da doživiš lucidan san je da odeš da spavaš. Svataš, to je ogromna razlika između ta dva. Ta dva nisu ista. To su različiti fenomeni. Ja se nadam da sam ti pojasnio zbog čega su različite i kako. Eto. Tegi TNT kaže kako ubiti strah od smrti. Strah od smrti ne možeš da ubiješ. Ne možeš da ubiješ nešto što nema formu. Strah nema formu. Ja ću ti malo parafrazirati pitanje, nemoj da ne zameriš. Recimo, van telesno iskustvo skoro u potpunosti, za mene je u potpunosti uklonilo strah od smrti. U potpunosti. Kad sam krenuo da doživljavam van telesno iskustvo, svako sljedeće van telesno iskustvo je bukvalno bilo kao svež jak vetar u moje biće koje me pročišćava strah od smrti, dok na kraju je to moglo da protiče kroz mene. Da sam se u potpunosti, ja na primjer, ja trenutno sad apsolutno nemam strah od smrti. Ti kad kažeš od smrti, to je od fizičke smrtnosti, od fizičkog, prestanka fizičkog iskustva, razumiješ? Tako da kad sam ja krenuo da doživljavam van telesne iskustva i vidio da ja nisam telo, čoveče, ti onda gubiš strah od smrti, iz čega se bojiš? Tako da van telesno iskustvo je za mene najbolja metoda da se u potpunosti poništi strah od smrti. U potpunosti. Eto. Može na više načina, ali ovo je najbolje. Stvarno nema bolje od van telesnog iskustva za mene. Sins kaže, da li si nekad video ispred sebe oblik ovaj koncentričke krugove crne i bele kao meta? To je prolaz vrata. Koncentrične krugove, dobro, crne i bele kao meta. To je prolaz vrata. Nisam. Ako jesam, ne sjećam se, momče. Tako da ne znam. Pa ne znam. Ne mogu se sjetiti, ako pričamo o suptilnim svetovima. Marija kaže, ako bude vremena malo o tome kako umor utiče na ulazak u astrala. Verovatno umor si htjela da kažeš. Ja pretpostavljam da je umor. O tome kako umor utiče na ulazak u astral. Da li utiče nepovoljno ili možda povoljno? Zato što je telo lakše gasi. Da, pa pazi, umor može da, ne mora da bude samo telesni umor. Jel' tako? Mi smo svi doživjeli, si mentalno umora, ne možeš više, moraš da ideš spavaš. Razumije. Čak i ako tijelo baš nije toliko umorno, tebi se jednostavno premoren si mentalno i moraš da ideš ili da odmoriš ili da slušaš nešto lepo ili da ne slušaš ništa da budeš u miru. Tako da umor možda bude i telesni i mentalni. Možda bude. E sad, ako ti misliš na umor fizički, da li utiče na ulazak u astral, definitivno da može da ti pomogne. Znači, telo kad je umorno, drugim rečima, kad dosta je za danas bilo, vreme da se odmori, kad je umorno, tebi je mnogo lakše ti da uđeš u bilo koje van telesno iskustvo, jer iz razloga zato što brže telo zaspi, samo zato što brže zaspi, znaš. E sad, ako si ti i mentalno umoran, ti ne možeš da uđeš u astral. Ne možeš. Možda možeš kroz neko lucidno sanjanje, ali san mora da ti bude lagan, da te ne umara. Još i dalje mentalno, nego mora da bude neka laganica, da se ti odmoriš mentalno. Tako da može da utiče pozitivno, fizički umor, ali mentalni baš i ne. Potrebna je određena mentalna energija da se upotrebi da bi se da bi čovjek održao svesnost. Znaš. Kaže, da li utiče nepovoljno ili možda utiče povoljno. Da se telo lakše ugasi, to jest da ode da spava. Da, Marija, to je odgovor na tvoje pitanje. Ivana kaže, vau, koja fotka.
To se mene high vibe, Ivana, ekstra. Isidora kaže, možda za sljedeći put neka tehnika za oslobađanje strahova. Pričat ćemo o tome. Pričao sam o strahovima u jednom live-u. Sljedećem ću pričati. Veljko, okej. Okay. E ne, ona odgovorila ovdje, hvala na ovdje. Dobro. Brzo ćemo da prelistamo komentare i onda ćemo da završimo live, eto. Dobro. Darko se pozdravlja, okej. Okay. Ajde, daj komplimente, ok. Snežana kaže, kojim jezikom priča i ostala bića? U van telesnom nema nikakva... Ti poneki put čuješ neki zvuk, ali to je nebitno, zato što ih razumeš odmah. Bilo šta da čuješ, ti razumeš. Znači, obično se čuje, ja sam obično čuo na engleskom, na srpskom, poneki put čuješ i na nekom drugom jeziku, ali jezik je nebitan, zato što onog momenta kad ti oni pričaju to, kad to dođe do tebe, ti razumeš to. Nekako ti to razumeš. Nije intelektualno da ti rečima tumačiš, ti to kapiraš. Eto, Snežana. Tako da je to, jezik je zaista nebitan u ovom telesu. Zato što je sve mentalno. Darko kaže, kada sam izašao posljednji put iz lucidnog sna u astral, pokušao sam da odem. Ok. Pa ti si pokušao da odeš do voljene osobe iz lucidnog sna u astral. Boga mi, momče, ja mislim da je to nemoguće za mene, zato što u astralu ti možda vidiš astralna bića, samo možda vidiš fizička. Ti moraš da spustiš dosta, da spustiš svesnost, da nije, malo te ne izađeš iz astrala, da bi ti našao nekog sa mentalnom projekcijom gdje spava tamo u fizičkom. I da probaš da ga izvučeš prvo mentalno, pa onda da nekako probaš da ga izvučeš u astralima. Da ja sam video da iz mog iskustva to ne samo da je nemoguće, već jednostavno nije izvodljivo da ti bilo koga izvučeš iz njegovog tela da ga vučeš negdje drugo. Zato što šta ti izvlačiš iz njega? Šta ti izvlačiš? Svesnost. Razumeš, ti ne možeš izvučeš svesnost. Oni ako nemaju taj nivo svesnosti, oni ne mogu da opaze to. Ti ne možeš njih da izvučeš. Meni se dešavalo da sam ja imao iskustva, da sam ja, to sam pričao na nekom live-u, imao iskustva da sam ja mislio da izvlačim svoju devojku, svog prijatelja i onda mi imamo iskustva. Ono. I kad sam ja njih posle pitao, oni se ničeg nisu sjećali. Sam nekom je pitao da oni se toga ne sjećaju. Nije to da se oni toga ne sjećaju, nego to se nije desilo sa njima. To su bila neka druga bića koje su samo imitirala te moje prijatelji, tu moju devojku sa kojom su, oni su se igrali, zezali samo kao idemo mi, posle su mi ta bića to rekla, razumiješ, da se zezala ovo, ono, ja se nisam, ne možda se ljutiš zato što, znaš, nema je lošu neku namjeru i tako dalje, tako da... To tvoje što ti pokušavaš, Darko, što ti kažeš, postoji dobar razlog što ti to ne možeš da radiš. Ja ti kažem, onog momenta kad ti budeš video da si ti uspio tako nešto, ja ti kažem da ti dobro istražiš da li su to zapravo stvarno oni, odnosno ta draga osoba ili nije. Ja ti kažem, iznenadit ćeš se. Eto. Alen kaže, pozdrav momče. Zdravo, Alen. Kaže, šta misliš o tome što je Area 51 zabranjen u astralnom svijetu? Ja u astralnom svijetu nisam naišao na ni jednu zabranjenu zonu za posjećivanje. To možda i u mentalnom svijetu, ali u astralnom ne. Odnosno u mentalnom svjesnosti, u fizičkom ovdje. Kaže, nekolicina njih koji su pokušali da prodru u taj zabranjeni komplek pričali su iz svog iskustva kako su naletili neki nevidljivi paravan. Pa to je moguće da napraviš mentalni mehur, barijeru, tako nešto. Ali to je mentalna razina na fizičkom nivou, to nema veze sa astralom. Kaže, odnosno neprobojni providni zid, da, tako baš izgleda, može da izgleda najčešće, providni zid, koji ih je sprečavao da uđu tu i tu bazu, otkriju tajne koje se nalaze unutra. Pa nisu mogli doći zato što nisu, jednostavno, taj zid što ti kažeš, koji je održavan od strane bića, svjesno neko, znači to je, to neko održava, on konstantno ima to u sebi, on održava taj, ili više bića mogu da urade. Jednostavno taj zid je programiran tako da samo mogu određena bića da pristupe tome i to je sve. Pominjao sam to malo pre, ne znam da li si video, ali kaže, šta misliš o tome, šta je, pa ja to odgovorio sam ti, to nije astral uopšte, to što oni pričaju za mene nije astral. Dobro. Okej. Okay.
emotivno trnula. Dobro večer, zdravo. Izvinite što vas sve ne pominjem, jednostavno mnogo je komentara. Ok. Zdravo, zdravo. Aha, ok. Dobro. Ljudi, pozdravljam vas sve, da vas, ne, da vas ovako ne pozdravim, čitam samo komentare, da ne čitam pozdrave sa. Ok. Dobro, Branislava kaže da zanima je da li da okači zid sliku neke osobe i da izađem iz tela, gledam u tu sliku da li će se ta osoba pojaviti preda mnom. Ta osoba ako se pojavi preda mnom, to može biti sigurno da to nije ta osoba, nego tvoja neka mentalna projekcija. To je moje iskustvo, Branislava. Miloš Ilić, dobro, pozdrav se, ja ne mogu. Željko kaže, si pokušavao napustiti astralno telo. Astralno telo, momče, kad napustiš, odnosno, nije da ga napustiš da ono ostaje, nego jednostavno samo nestane, dve stvari mogu da se dese po meni. Može da se vratiš u fizičko, ili neko ispod, neko iskustvo koje je, da kažem, na manjoj razini od astralne, ili da te jednostavno ta svesnost, ako kreneš da se proširuješ, da više ne opažeš astralno telo, ono nestaje i dolaziš u druge sfere. Tako da kažeš, da li si pokušavao, jesam, i da li sam uspjevao, ne možeš da ne uspiješ šta god radiš u astralu, tako da jesam, eto. Zvonku, pročitao sam tvoje pitanje. Ne, da ga ne čitam na glas, da nam ne uzima mnogo vremena. O namjernom širenju zenica, ne znam onče. Ako uspiješ, podeli sa grupom, zanimljivo je pitanje. Okay. Marija kaže, kako to postići? Ja ne znam na što misliš, Marija, već smo dosta odmukli. Aha. Dobro, ima dosta ljudi, slaže se, ovdje sam, saglasni su. Dragica kaže, kako gledaš na zlostavljanje male dece, pedofiliju, na porobljavanje ljudi, silovanje, muškarce, žene, dece, razne vrste mučenja ljudi, kako fizički, tako psihički, da li je to po tebi zlo? Kako gleda na to? Ja ne gledam na to. Ne interesuje me da gledam te stvari. A dobro, mogu ti dati neko svoje mišljenje. Kaže, da li je to po tebi zlo? Ja sam ti rekao šta je za mene zlo. Znači, to je samo jedno određeno verovanje, što ti misliš da to, ako tebi nešto ne odgovara, da je to zlo. Ti mu kao da mu daješ neku moć. Kad ti kažeš ovo je zlo, ti mu daješ moć kad to kažeš. To znači da je ono više nego što ono što jeste. To što ti kažeš, recimo, pedofilija, zlostavljanje i tako dalje, ja mogu ti kažeš šta za mene to predstavlja. To je čin između najmanje dva bića, može i čovjek sam sebe da zlostavlja, znači između čin nekog bića, recimo, na nekim drugim bićem. Ja to tako gledam, koji nije u skladu sa prirodnošću tim bićem, znači oni su u disbalansu, ovaj jedan jednog napada, ovaj drugi se brani, zlostavljanje i tako dalje. Ja sam također u porodici imao te stvari, ali za koje sam tada mislio da sam ja nešto sjebo, da sam ja kriv, da se meni dešava zlo i ovo i ono. Međutim, kad ti kad malo samo sazrališ i svesno se malo proširi, ti shvataš da to nije zlo, razumeš? To je samo nešto što nije u harmoniji sa životom se dešava. Jednostavno nije u harmoniji sa životom i to se vremenom se ispravlja, takve stvari. Tako da nije zlo za mene to. To je za mene nešto što nije dobro. Ali nije zlo. Znači, ne valja to, to nije normalno da ne valja. Ali ne mogu da kažem da je zlo, zato što ja znam šta je zlo. A zlo je samo bukvalno sistem verovanja, ništa drugo. Tako da nije sistem verovanja ako bi ja sad uzao nekog i olešio od batina, razumeš, tamo čovjek ni kriv ni dužan. To je samo moja nesvjesnost što ja to radim. Znači, to je iz neznanja, iz neke nesvjesnosti to proističe, iz nekog besa i tako dalje. Sve je to nesvjesnost. Tako da ko radi to, on je nesvjestan što to radi. A ta bića koja to doživljava, ja neću da ulazim u to da li su oni prihvatili to, da li su oni na nekom nivou potpisali i tako dalje. Znači, ja ne znam za to. Ja znam da ja ništa pre ovog života nisam ni prihvatao, ni potpisivao, ni ne znam nija tako dalje. Ja sam ovdje ono što ja jesam. I to je to. Meni kad su se dešavale takve stvari, ja sam ih tumačio tako kako sam ih tumačio, ja ih sad tumačim drugačije. Tako da ne znam tačno
odgovor na to tvoje pitanje, ali iz mog iskustva to tako izgleda, eto, dragice. Nadam se da sam ti odgovorio. Pazi, naravno da to nije dobro, to što se dešava, ali definitivno nije zlo. Jer ako ti kažeš da je zlo, ti mu daješ moć. To više nije samo čin nekog nesvjesnog čoveka, razumeš? Nekog možda koje možda bolestan ili je sjeban ili je ljut ili je besan ili je tako nešto. Nego on je sad zao, razumeš? Ti mu daješ mu titulu neku, ti daješ mu na nekoj snazi to, opravdavaš to. Razumeš? Anja kaže, znači po tom mišljenju je zlo odsustvo dobra. Ne, ja sam sad rekao šta je zlo. Zlo je sistem vjerovanja, to ne postoji. Ni dobro ne postoji, postoji samo ono što jeste, mislim, ali ja kažem da je dobro zato što se meni sviđa to. Eto ti. Meni je to dobro. Dobro i zlo to nisu polariteti dobro i zlo. To su samo definicije. Ti ne možeš da kažeš enoga dobro ono onda. Ono je dobro kad kažeš. Te je to dobro, šta je to? Jel ovaj čep, jel to dobro? Jel ovaj kamenčić ovdje, jel to dobro ili zlo? Ti ne možeš, šta ćeš ti da kažeš za ovaj kamen ovdje? Ajde. Jel ovaj kamen po tebi dobro ili zlo? Šta je ovo ovdje? Razumeš, to je kamen, čoveče. I ako ja uzmem taj kamen i slomim ga, neko bi rekao je to zlo. Znači on smatra, misli na neku akciju. Ne na samo to biće, nego ta akcija nije dobra. Tako da bi u tom smislu moglo da se kaže da taj čovjek koji je napravio ta akcija, to dešavanje nije dobro. A ne sam čovjek. Sam čovjek je božansko biće koje može da napravi ružne akcije i sranje akcije. Ali on to ne znači da je on zao ili da je on loš ili tako nešto. Nego da je možda nesvjestan samo. Eto. To je to. Ljudi, mnogo ima komentara. Izvinite, molim vas. Ja mislim da neću odgovoriti na mnogo ovih. Toliko ima komentara, nevjerovatno. Ako budete imali od ova pitanja, ako vidite da vam nešto nisam odgovorio, ja vam predlažem da u sljedećem ovom postu pred live-a da upišete svoja pitanja, jer to ću prvo da čitam jer komentara mnogo ima, vidite da sam ne možemo da postignemo sve. Tako da eto, ljudi, hvala vam na druženju. Ovo je jedan od najljepših live-ova, toliko prelepih komentara sam video, ne samo za mene, nego za grupu od drugih ljudi. Jer pazite, kad ja pročitam ovako nešto, na primjer, kaže, bole samo priča šta god, sve je super. Ili pozdrav iz Dalmacije, imaš dar da objasniš neobjašnjivo, ili tako jednostavno. Pazite, ti ljudi, oni ovo što kažu super i ove divne stvari što izražavaju, oni to osjećaju u sebi. Ja uopšte ovo što oni meni pišu, ja naravno ja to shvatam da oni pričaju meni, ali oni meni pričaju o sebi. Tako da ja ovo kad vidim ovakve komentare, ovakve lepote, ja zapravo shvatam koliko ljudi, sa koliko ljudi ja komuniciram koji imaju ovakve divne stvari koje izražavaju sebi. Tako da iz tog razloga to mene raduje. Eto. Hvala vam puno, mašem vam do nekog sljedećeg live-a. Napravit ćemo live, vidjet ćemo kad. Ako bude još neko htio ljudi da pravi live, ja ću mu apsolutno pomoći. Eto. Ne znam šta vam kažem drugo, idem sada jedem i da naložim vatru, ja mislim da se ugasila, malo postala hladnjikavo. Pozdrav, čujemo se, vidimo se.